Dobroveče, pozdravljam vas iz Crne kuće. Hvala svima koji nas prate preko live, preko Facebooka. Hvala sagovornicima i sagovornicima što su se odazvali na poziv da učestvuju na javnom razgovoru Grad protiv građana. Hvala svima koji su pomogli da prebrodimo tehničke probleme u ime organizatora, Omladinskog centra CK 13 Aeropolisa. Ja se izvinjam što kasnimo zbog tehničkih problema. Dakle, javni razgovor Grad protiv građana organizuju Omladinski centar CK 13 i Centar za razvoj demokratskog društva Aeropolis. Moje ime je Ozren Lazić ispred CK 13. Za početak napraviću samo kratak uvod da pokušamo da opravdamo. I ovdje smo sad malo razgovarali o tome, o samom naslovu, šta je grad, da li ima grada ili ne. Pretpostavka ovog naziva Grad protiv građana je to da je građanima u Novom Sadu suštinski uskraćeno pravo na ostvarivanje lokalne samouprave, što se najevidentnije može videti u ovom polju načina na koji se donose urbanistički planovi, načina na koji se uopšte planira grad, a koji podrazumeva isključivanje građana, skrenjivanje njihovog mišljenja, vršenje pritiska na građane da javno govore i javno iskazuju svoje mišljenje o tome kako bi trebalo grad da se razvija. U suštini govorimo o uzurpaciji grada sa svim svojim upravnim resursima, upravnim organima koji se koriste kao doslovno kao instrumenta za ostvarivanje interesa investitora i svih oni koji se isto koji imaju interes poslovni interes prilikom planiranja našeg grada. Problem je taj što ovo nije problem samo na Novim Sadom, ovo je problem sa maltene svakim gradom u Srbiji. Doslovno, mislim da trenutno ne postoji ni jedna lokalna samouprava u Srbiji u kojoj ne postoji neka građanska pobuna, ne samo protiv toga kako se gradovi razvijaju, nego protiv toga šta se dešava sa rekama, šta se dešava sa vazduhom, šta se dešava sa zemljom, šta se dešava sa šumama. Dakle, u pitanju su besomučne eksploatacije i zagađenja zarad poslovnih interesa, zbog čega, usled čega najveći problem ispaštaju sami građani, odnosno samo stanovnici, koji sa pravom ukazuju na to da suštinski problem tome jeste što oni nisu pitani za to kako i šta treba da se radi sa njihovim okruženjem i što im praktično nije dato pravo da na neki način učestvuju u upravljanju. Ono što je dobra strana situacije jeste da je utisak jeste da se sve više ljudi zaista samoorganizuje, da sve više ima inicijativa, da se oglašavaju putem društvenih mreža, da se međusobno upoznaju na neki način koliko mogu podržavaju. I upravo i ovaj razgovor jeste praktično cilj ovog razgovora jeste da se svi mi koji smo ovde, koji smo u nekim našim borbama, dodatno međusobno upoznamo i podržimo, a pre svega na koji način? Na taj način da ćemo javno govoriti o tome čime se bavimo i sa kojim se problemima suočavamo. A dakle, ako imamo u vidu da nam je uskraćeno pravo na lokalnu samoupravu, da se suočavamo sa okupacijom institucija, sa velikim pritiscima, pitanje na koji način se organizujemo, koga predstavljamo, kako sarađujemo, koji su nam zahtevi, pritom kome se obraćamo, mislim da su to neka suštinska pitanja koja se postavljaju s obzirom na ove teške okolnosti. Za potrebe ovog razgovora za sad se fokusiramo na Novi Sad i na okolinu. Toliko od mene za sada, dao bi reč Danetu Pribiću iz Aeropolisa. Se čujemo? Odlično. Centar za razvoj demokratskog društva Aeropolis je organizacija koja se bavi promocijom transparentnosti i odgovornosti najviše na lokalnom nivou, pa nekako bilo prirodno da se pozabavimo i temom uključivanja građana u procese donošenja odluka kada je
planiranje tog istog grada u pitanju. Ne možemo da govorimo o transparentnosti, ne možemo da govorimo o odgovornosti i prevenciji korupcije ako građani ne učestvuju u lokalnim politikama na koje imaju pravo, što zakonom, što statutom grada, što i samim ustavom. Projekat je podržala švajcarska vlada i građanske inicijative iz Beograda kao njihov nacionalni partner. Tako da istovremeno prepoznata je potreba i svrsishodna saradnja sa građanskim inicijativama, sa organizacijama poput vaše i tako dalje, tako bliže, jer jedan od zaključaka prethodnog projekta koji smo sproveli uz podršku CRTE je taj da nije nas toliko malo koliko smo fragmentisani, koliko slabo koordiniramo, komuniciramo i nedovoljno pametno delimo naše resurse, resurse u vidu znanja, resurse u vidu informacija i resurse u vidu ljudi. Toliko. Sad bi dao reč Marijani Mutočejevoj. Tebi posebno hvala, imala si veliku ulogu u organizovanju ovog razgovora. Dakle, ako možeš isto nešto da kažeš o tvom angažmanu, koji je tvoj ulaz u ovaj javni razgovor i da onda otvorimo prostor za ostale učesnike i učesnice. Dobroveče. Pa ja najviše volim da se predstavim da sam ja aktivistkinja za dobrobit životinja. I moje učešće u svim građanskim inicijativama u kojima sam bila aktivna zapravo ide iz tog aktivizma kad je 2015. godine zapravo bila ugrožena jedna zelena površina koja je između ostalog služila i za istrčavanje pasa. Mi smo uspešno odbranili tu zelenu površinu, to je građanska inicijativa Sačuvajmo park od muzeja i mislim da je to jedna početna tačka gde su se ljudi možda i ohrabrili posle da na isti način brane neka svoja prava, neko svoje parče zelene površine, deo svoje blokovske površine i tako dalje. Ja bih rekla da su naše aktivnosti iznuđene. Ja sam posle 6 godina praktično profesionalizovala svoj građanski aktivizam, jer jednostavno više nisam mogla da na 2 koloseka radim svoj redovan posao i da učestvujem u tim građanskim inicijativama, jer jednostavno postojala je potreba, ljudi su se obraćali i za pomoć, i za savet, i za neko učešće konkretno, tako da, eto, na kraju smo Dana i ja ostvarili neku saradnju u okviru Europolisa i radimo sad i na tom projektu. Meni je jako drago da smo se mi sakupili u ovom broju. Ovo su sve moje kolege koji smo se nekako okupili oko problema koji su zajednički i saradnju bih mogla da opišem kao uspešnu, da se podržavamo međusobno i da je to jako bitno. Mariju bih ja isto posebno pozdravila, pošto je ona 2015. godine, tačno kad je bio i Parkić aktuelan, imala jednu fantastičnu akciju koja je bljesnula u novinama, ali eto, nas dve smo se tek sad upoznale kad je problem sa novim naseljem postao opet aktuelan i ona se obratila meni za pomoć i za savet šta da radi i kako da nastupe. Oni su već praktično bili organizovani, ali jednostavno ta vidljivost je bila relativno mala. I mislim da je to sad trenutno najaktuelniji i najnoviji problem, pa možda eto da krenemo od Marije, da nam ona opiše svoje aktivnosti i namere u vezi sa daljim rešavanjem njihovog problema. Hvala Marijana. Ja sam Marija Prijić-Sladić i dolazim sa novog naselja. Predstavljam inicijativu za zeleno novo naselje, ad hoc nastalu inicijativu kada je vrag odneo šalu, bukvalno, jer smo mi naravno uvek verovali u naše institucije. Jer zašto ako se obraćamo institucijama, ako se obraćamo ljudima koji su odgovorni u ovom gradu da donose odluke u interesu građana, mi smo očekivali da će oni na naše apele, dopise postupiti po našim nahođenjima. Međutim, ispostavilo se da se stalno radi u nekom
ne znam, maniru u kome nama na kraju nije više bilo jasno šta se dešava i gde je naš interes. Desilo se konkretno sa novim naseljem, to je ova poslednja sada priča, projektovanje u novom planu detaljne regulacije naplativih koncesionih garaža, čak se ne zna ni kakve bi one, kako bi one izgledale, u bukvalno svim mogućim javnim prostorima, što u novim blokovima, što u starim blokovima, gde već ima dosta drveća i gde je potpuno nepotrebno, kako smo smatrali. I mi smo onako potpuno zabezeknuto, komšije sa raznih delova novog naselja, našli se, okupili se i krenuli da vidimo šta ćemo s tim. Dajte da počnemo da, pišemo te primedbe, da u stvari institucionalno nastavimo da se borimo. Ali smo istovremeno pozvali ljude na jedan protest, da tako kažem, da izađu na ulicu, da kažu šta misle o tome. I iskreno govoreći, mi smo očekivali, prijavili kada smo taj protest prijavili policiji 50 ljudi. Mi smo rekli 50 ljudi. Na taj protest je došlo oko 1000 ljudi i jako nas je to ohrabrilo, jer se ipak ispostavilo da je ljudima bitno gde žive, u kakvim uslovima žive, jer je ova borba naša za novo naselje koji se nalazi, da kažem, relativno na periferiji grada, još uvek sa dobrim, humanim uslovima življenja, da kažem, neka oaza za koju želimo da takva i ostane. Dakle, to je deo grada poznat po porodičnom stanovanju, sa puno dece, puno zelenila i prosto tako treba da ostane. Ne želimo da se sve postojeće zeleno, slobodno, javno pretvori u betonske površine koje bi neko privatno mogao da koristi i da nama naplaćuje zapravo to njihovo korištenje. Tako da, eto, taj protest gde se okupilo 1000 ljudi želim zaista da izdvojim, jer smo svi bili vrlo, vrlo prijatno iznenađeni, zato što je sve jako spontano krenulo i zato što se ispostavilo da ljudima zaista jeste bitno gde žive i u kakvim uslovima žive. I mi ćemo dalje nastaviti sada da se borimo, trenutno potpisujemo jednu peticiju, znači pozivam sve građane, stanovnike novog naselja i šire da, se priduže potpisivanju te peticije, gde ćemo tražiti da se sačuvaju sve planirane parkovske površine na obodima novog naselja konkretno, to je u tekstu peticije, znači prema Veterniku i prema Novoj detelinari, kao i da se spreči nasumično izlivanje betona, betonskih gromada u vidu garaža u stambenim blokovima. To bi bio ukratko tekst peticije, ali nadamo se da ćemo, već imamo više 1000 potpisnika, uspeti da tom nekom velikim brojem ljudi zapravo, da ćemo uspeti da postignemo da konačno primete da im se obraćamo i da konačno urade nešto po tom pitanju. Želimo ovom prilikom da istaknem da smo mi uradili sve što smo mogli u institucionalnom smislu da kažemo šta imamo o tim planovima. Mi smo pokušali da sazovemo izbor građana. To je jedan od čuvenih zborova koji nikada nije sazvan i to pre godinu i po dana, dakle mnogo pre pandemije, gde nas je jednostavno izignorisao i Savet mesne zajednice Gavrilo Princip, nikada nam nisu ništa odgovorili, a zatim i predsednik Skupštine grada koji je sledeći, da kažem, koji treba to da uradi kada Savet mesne zajednice to tako ne postupi. Posle se dogodila korona i onda kako je ovaj problem ponovo iskrsnuo, mi smo zatražili sazivanje zbora mesne zajednice, ali sad na način smo se obratili pokrajinskom inspektoru za upravne poslove i on je naložio predsednici Skupštine grada da postupi u skladu sa zakonom, odnosno da nas obavesti o svom postupanju, a još nismo dobili nikakav odgovor, nije nikako još postupila. Tako da institucije nas i dalje ignorišu i mi zaista ne želimo, eto, kažem, to što izlazimo na ulicu, što smo u protestima, što skupljamo peticiju, iznuđeni smo potpuno, to što je Marijana rekla u pravu je, mi smo iskoristili sve institucionalne mehanizme i puteve i sad na kraju moramo da lijemo krv i znoj otprilike na ulici, da odvajemo vreme od svoje dece, da, bismo, ne znam, na najteži mogući način dokazali da institucije, prosto čujte nas, mi smo uradili sve, a vi i dalje nas ne čujete, znači pokušavamo na taj način da budemo vidljivi, ali to je jako naporno i nažalost bespotrebno, mislim trebalo bi da je bespotrebno da, do toga uopšte ne dođe. Eto, izvinjam se ako sam previše oduzela vremena. Ne, ne, nisi. Ja bih isto istakla da recimo vaša inicijativa čak ima tri recimo vodeće, ajde da kažem i liderke, da su čak tri žene, majke troje dece praktično, tako da je čitav taj aktivizam jedno veliko odricanje što ljudi često ne mogu da shvate dok ne dođu u tu situaciju.
Takođe hoću još da napomenem da je javna sednica prošla i da uglavnom primetbe građana nisu usvojene, to je isto bitno da napomenemo, znači da je taj neki proces javnog uvida završen i da znači borba traje iako je javna sednica završena. E sad, nastavila bih dalje sa Draganom Marsić, mislim da nju ne treba nešto posebno najavljivati, ona je braniteljska naše Fruške Gore, ona iskače malo iz urbanističkih tema, ona je više iz sfere ekocida i sad bih je zamolila da nam se predstavi i da ono što je aktuelno, takođe ona je jedna od aktivistkinja koje su ponajviše napadane u medijima, koji su bliski režimu, tipa Kurir, po portalima obskurnim i to je isto jedna činjenica sa kojom se mi suočavamo da smo i na meti, iako samo svoje pravo branimo. Izvoli, Dragana. Hvala, Marijana. Pa evo da, ja jesam građanka Novog Sada takođe i takođe aktivna i u ovoj zelenoj inicijativi za zeleno novo naselje zajedno sa ovom sjajnom ekipom žena, dama sa po troje dece. I tu dajem svoju podršku koliko mogu, ali pre svega da, ja sam ovde građanka, aktivistkinja pokreta Odbranimo šume Fruške Gore. Mi smo započeli naš rad ili postojanje pre dve godine, eto dve godine i jedan mesec. I u startu smo zapravo shvatili da ako želimo da se bavimo, a želimo da se bavimo je tako aktivizmom, u smislu da budemo pokretači promjena, da identifikujemo probleme, da i zapravo da konkretno krenemo u neke aktivnosti koje neće biti samo kačenje slika, fotografija, kukanja, lajkovanja, kontempliranja teškom sudbinom naše Fruške Gore, jeli? Nego da moramo prosto nešto konkretno da uradimo i skupili smo se, da, to je jako bitno da startu da imate tim ljudi, znači imali smo nas petoro, je li tako, koji smo se složili negde po tome kako ćemo raditi i negde ja mogu da kažem da je to bilo u tri nivoa. Prvi nivo je bio, naravno, problem je vidljiv, je li tako, svako ko je boravio na Fruškoj Gori vidi one besomučne seče šuma koje su nekoliko godina unazad eskalirale, znači problem je vidljiv i shvatili smo da mi moramo da postanemo jako vidljivi zapravo mi kao građani, kao građanski aktivisti da bismo zapravo bili pokretači promjena, da bismo motivisali ljude, mobilisali ih da nam što više znači prilaze u grupu kao zajednica da se formiramo i naravno formirali smo i svoju stranicu. I ta neka vidljivost podrazumeva zapravo da vi morate da izađete, da je potrebno da izađete sa imenom i prezimenom, jer to je negde, nosi jako velike rizike, ali nosi jedan jako veliki benefit u toj građanskoj aktivističkoj borbi, da ljudi počinju da vam veruju zapravo. Kad izađete sa svojim imenom i prezimenom, kad izađete kao tim, naravno ne nikad kao jedna osoba, ali kada ste u javnosti, znači vidljivi kao tim ljudi od četvoro, petoro ili već koliko, onda ljudi počinju da vam veruju. I sad ta neka tri nivoa aktivnosti, to je bilo naravno institucionalna aktivnost, to pod broj jedan, znači moramo komunicirati sa institucijama, i tu iza nas je jedan čitav registrator papira, prijava inspekcijskih komunikacija, zahteva za informacije od javnog značaja, jer baviti se problemom koji je u životnoj sredini znači puno toga istražiti, ne samo čeprkati po zakonima, nego i prikupljati informacije od javnih preduzeća, institucija nadležnih. I to je jedan nivo aktivnosti. Drugi nivo aktivnosti su terenske aktivnosti, jel tako? Mi ovde u gradu vidimo šta se dešava, jel? Šetaš parkom, šetaš ulicom i vidiš seku drvo i možeš da izađeš, jel tako, da reaguješ ako već želiš, ali u šumi to podrazumeva zaista jednu terensku aktivnost koja jeste mukotrpna, ali donosi neku satisfakciju u smislu da vi otkrijete zapravo na terenu te sve neke nesavesne radnje upravljača. I na osnovu tih terenskih aktivnosti, naravno sa jednim sjajnim timom ljudi, planinara, posebno moram da naglasim Dušana Tomića koji je jedan sjajan lik, koji je sve vreme sa mnom bio na Fruškoj Gori, uspeli smo tu gomilu nekih prijava i to je taj neki drugi nivo, znači terenskih aktivnosti i treći nivo jeste biti vidljiv sa nekim protestima.
Da li su to mali, veliki, sa 50 ljudi, 100 ljudi, 1000 ljudi, nebitno je i nikad ne treba da budemo frustrirani tom brojkom kada krenemo sa idejom, e sad hoćemo da izađemo u javnost i da i kažemo šta ćemo da kažemo, institucijama, građanima, medijima, da će nas biti 5, 50 ili 100, nebitno. Mi smo imali za ove dve godine, tri protesta. Prvi protest je bio baš na Fruškoj gori, na Vencu, 100 ljudi je došlo, mi smo bili oduševljeni, naravno. Drugi protest je bio na Kestenu, tu je već bilo preko 300 ljudi, znači u septembru prošle godine, i poslednji protest je bio sada ispred javnog preduzeća. Sve je to jako bitno, jer prosto ova borba je sada postala vidljiva van granica Fruške gore, kako da kažem, postala je vidljiva u Vojvodini, postala je vidljiva u Srbiji, i što je jako bitno, kao što smo mi bili inspirisani recimo borcima za odbranu reka Stare planine, tako sada smo mi postali inspiracija drugima u Vojvodini kad su u pitanju šume. Jer negde nama kažu ljudi, pa vi ste prvi koji su krenuli da se bore za šume, jel, u Srbiji, i sada oni inspirisani nama počinju da osnivaju dalje svoja neka lokalna udruženja, i evo ja bih ovog prilikom moram da pomenem sjajnu ekipu iz Bačke Palanke koja nam se obratila za pomoć krajem decembra, ali su ubrzo osnovali svoje udruženje i vode jednu zaista izuzetnu borbu za svoju Polojsku šumu. Za sada toliko. Dobro. Odnedavno, iako Futoška inicijativa postoji već par godina unazad, ako ne gre, jeste, 3 godine, znači praktično pre, recimo, 2 nedelje je ušla negde i u fokus javnosti, kad je Dalibor u okviru svojih redovnih aktivnosti, prateći šta se dešava na nasipu, bio i fizički napadnut. Znači, to je jedna od onako stvari koja nas aktiviste pomeri. I ja bih sad njega zamolila da predstavi inicijativu. Oni se ne bave samo problemima, oni imaju i humanitarne akcije i pomažu svoje sugrađane koji su u nevolji. Čak su bili nabavili jednu kamp kućicu za jednog... Kamp kućica nam je... Ahilova peta. Kamp kućica je još uvek u Nemačkoj zbog cijele situacije sa koronom, još uvek je nismo uspeli dopremiti do nas, tako da... Da, međutim, koliko sam shvatila, čak i taj čika preminuo umeđu vremenu. Ono što smo hteli da se ne desi, se desilo, umro je stvarno jako teškim uslovima. Bukvalno je bio mokar kad su ga našli, konstatovali preranu smrt, ali umro je tek nakon 2-3 dana, koliko sam ja razumeo. Znači, čak i hitna pomoć je izašla, konstatovala je preranu smrt, ali nije bio mrtav. Znači, bio je samo, mislim, klinički je bio možda mrtav zbog povećanog šećera. Da. Kao vam kažem, izveli su preranu zaključak koji je, eto, bio na kraju pogrešan, a umro je posle 2-3 dana. Znači, vi niste organizacija koja se bavi samo problemima koje su vezane za ekocid, urbicid, nego ste jedna organizacija koja se bavi zajednicom u celini. Ja bih te sad molila možda da izdvojiš nešto što je najbitnije za tebe, ali sa osvrtom na tu borbu za obalu i za probleme koji se tiču Karin Komerca i Gogića, to jest Svetogora. Svetogora. Pa, mi smo se osnovali 2018. godine sa ciljem unapređenja rada i života građana Futoga. Znači, fokusirali smo se na manje više sve probleme koje opterećuju naše sugrađane Futožane. Pazite, problemi su se počeli gomilati i gomilati, već više ih ne mogu stavljati po tepih, i to sad je počelo da eskalira. Razumete, znači, problemi su na sve strane, počevši od zagađenja samoga Futoga, koji bukvalno počinje da bude pretrpan smećem. Divlje deponije počinju da niču duž cele obale Dunava, po njivama, po selu. Mi nemamo kante, ljudi, u centru koje se redovno prazne. Čak i one koje su postavili na bend, i one su, mislim, demolirane su, povađene su, ne vodi se računa o tome. Dakle, smeće kao jedan primarni problem nam je nešto što ćemo probati da rešimo na kreativan jedan način. Ajde, odmah ću se nadovezati na to šta smo počeli po tom pitanju. Jednu akciju
koju smo nazvali Nezagađive zarađuju u saradnji sa osnovnom školom Miroslav Antić, smo počeli u cilju edukacije ljudi o važnosti reciklaže. Postavili smo tri kaveza gde prikupljamo, odnosno đaci u dogovoru sa zajednicom, sa direktorom i tako dalje, trudimo se da animiramo ljude da donose plastičnu ambalažu ili menke u školu, gde ih prikupljamo u kaveze, a potom se prodaju u reciklažnim centrima. To je samo jedan deo jednog većeg projekta koji nam je onako u planu, u cilju, a to je da sprovedemo tu, kažem, reciklažu i upravljanje otpadom po cijelom Futogu. Znači, da dođemo do jedne tačke, da mi naš sav otpad usmeravamo u jednu tačku gde će se prerađivati. Hajde, ljudi, da ne bacamo okolo, gde stignemo. I te limenke, i papire, i tako dalje. To je, kažem, sad... Da li imate saradnju, recimo, mesne zajednice? Kakvi su vam odnosi sa mesnom zajednicom? Vidite ovako, što se tiče odnosa mesne zajednice, i mi odnosi su nikakvi. Mi smo se obraćali u par navrata njima. Sva ta neka nadležnost njihova se prebacuje na Novi Sad, dakle oni kažu da nisu nadležni, javite se Novom Sadu i tako dalje. Prebacivanje loptice po meni, što meni ukazuje puno da oni u suštini se i ne pitaju puno, ako ćemo iskreno. Znači, možda bi mogli nešto da urade, ali mi po onome što se u našem mestu se dešava, ne vidimo neku volju da se nešto uradi po pitanju svih tih problema koji su, kažem, eskalirali. U zadnje vrijeme smo se bavili i zagađenjem vazduha, to smo nazvali akciju, inicijativu smo nazvali Vazduh futoženima, gde smo napravili jedan mali uređaj, mernu stanicu koja meri zagađenje vazduha. Cilj nam je da postavimo na nekoliko mesta, 9 mesta tačnije u Futogu, tu mernu stanicu, kako bi ljudi imali direktan pristup i da vide kakva su očitavanja, odnosno koliko je vazduh zagađen, prvenstveno zbog cementare, odnosno Beočina, koji je odmah preko puta Dunava, a u zadnje vreme ste verovatno primetili da je cementara upala u, kako kažem, u oko javnosti zbog prijava nekih, zato što sagorevaju, šta, mislim, sagorevaju đubrivo, šta već rade, pa da, sad šta se konkretno tamo radi, to jel znaju oni. Pomenuli ste humanitarne akcije i to smo isto u više navrata pomagali našim sugrađanima, zatim smo imali jednu dodelu paketića za novu godinu. Ovo što ste pomenuli, socijalno ugroženima. Znači, tu sad opet su mnogo različiti problemi, jer nekad pomoć koju vi nudite nije ona pomoć koja njima je potrebna, razumete? Imamo jednu porodicu koja je bukvalno izdvojena iz sela, nema ni struju, ni vodu, kako žive, ja stvarno ne znam, znači u veoma teškim uslovima imaju 4 dece i tako dalje. Znači i tu ima jedan niz problema koji su se nadovezali jedan na drugi, koji pokušavamo da shvatimo, da pomognemo koliko možemo. Praktično vi ste kao neka paralelna mesna zajednica, s obzirom na sve vaše aktivnosti, ja bih rekla da vi vodite... Da smo rešili da se potrudimo da svi ti problemi koji su u mesnoj zajednici da isplivaju na površinu i dozvoljavamo našim sugrađanima da sve probleme unutar mesne zajednice da objave u grupi Futoške inicijative na Facebooku. Tako da vidim da su u zadnje vreme ljudi objavili i porušena igrališta dečija, tako da imamo nekoliko tih dečijih igrališta po Futogu koji su bukvalno demolirana su, znači ne postoje više. Recite mi koliko ljudi, broj vaša inicijativa, aktivnih članova? To je problem, kad se pozovu ljudi na neku akciju i aktivnost, odziv je nikakav. Znači ja mislim da je velika apatija u društvu, nezainteresovanost, nepoverljivost ljudi, ljudi su povučeni u svoja 4 zida, bave se ličnim problemima, opstankom i tako dalje. Znači, ljude sad motivisati, mi pokušavamo na sve načine, izašli smo, što kaže Dragana, javno sa imenom i prezimenom, zato pa ide ja kao neko ko je predstavnik sam najviše, da kažem, izložen, ugrožen, povodom nemilog ovog događaja što se desio. To bi sad mogli da nam ispričate zapravo šta se dešava na obalama Futoga. Pa naša obala Dunava kao javna površina je polako počela da se uzurpira. Znači, hajde da se borimo protiv uzurpiranja javnih površina. Se razumemo, to pripada svima nama, ne pripada pojedincu koji je rešio da ogradi za potrebe
svoje lične ili da ukrčiš šumu koja pripada svima nama. Ne možemo više otići tamo ni na roštiljanje, ni na kampovanje, ni da se prošetamo, ni da pecamo. Znači, jednostavno je neko tamo od sugrađana rešio da to uzurpira, a verovatno prećutno podržano od strane mesne zajednice ili koga već, to bi sad trebalo ispitati pa doći do imena i prezimena. Mi smo pisali institucijama da dobijemo informacije od javnog značaja. Te informacije koje smo dobili su nas stvarno šokirale, jer sve što se radi je protivzakonito. Znači, nasipanje korita reke, divlja gradnja koja je, mislim, protivzakonita na nasutom delu obale reke, zatim imamo zatrpavanje rečnog rukavca, pa onda imate tu uništavanje prirode, odnosno šume koja se tu nalazila, vožnja kamiona velikog gabarita po kruni nasipa, što je, vidite, ugrožavanje nasipa, odnosno celog naselja od mogućnosti poplave u slučaju nadolaska Dunava. Tako da, u principu, na toj kruni nasipa je zabranjen saobraćaj generalno, a ne da vozite kamion. Tako da, kad smo sve te informacije dobili od javnog značaja, mi smo poslali prijave na nekoliko adresa i sad, pošto to sve javno objavljujemo, dostupno je, znači, svima bukvalno, zna se ko je ispred Futoške inicijative i jedno jutro ja sam otišao da snimim i da vidim da li se izvode radovi tamo. Međutim, dok sam ja se bakćao s telefonom dole, nilazi jedan kamion. Da, oni su mene prepoznali i sad na neki način su verovatno hteli da me zaplaše ili da me isprovociraju da uradim nešto što bi mene da kažem. Njima inspekcija zabranila zapravo rad, koliko sam ja shvatila? Pa tu se koleginica Vesna isto bavi sa tom tematikom, pošto smo povezali Karin Komerc i povezali smo Svetorog, jer je to firma do firme koja bukvalno uništava obalu. Jasno. Polja. Mislim, odvojene su firme, ali su povezane su. Ove isto u sukobu. Da. Čak su i međusobno, da. Znači, tamo su svi... Jedna je situacija onako stvarno tesna. Iz Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu prirode je, dakle, stigla informacija da je, dakle, Svetorogu je naloženo da se obustave sve aktivnosti do dobijanja ekološke studije u vezi sa zaštitom životne sredine. Znači, ni Svetorog, ni Karin Komerc ne poseduju tu vrstu studije. To je ono što je prvo, da, koliko što je evidentno. Znači, za sada čitav proces je u toku, inspekcije zahtevaju nekih još mesec dana, pa ćemo da vidimo. Ono što je izvesno, što smo od Vojvodine šuma dobili, to je da se faktički naložilo Karin Komercu da zasadi ponovo 19 hektara šume. I pritom mu je dato godinu dana mu je dato, da tako kažem, roka, što je neverovatno, jer on je za 2-3 meseca uspeo da počisti to i sada mu je dat rok od godinu dana da ponovo zasadi. Slobodno, slobodno. Samo da završi možda Dalibor tu neprijatnosti kako trenutno u kojoj si dobio prijavu i u kojoj si fazi sa tim napadom koji se zapravo desio na kruni nasipa. Taj nemili događaj nas je, hajde da kažem, malo izveo više u javnost, što nije bilo planirano, bilo je krajnje neprijatno, stresno. Znači, taj napad kad se desio, kad se kamion zaustavio ispred mene, ja sam ostao u šoku. U tom momentu vozač izlazi napolje i prijavljuje da je napadnut, da sam ga ja zaustavio. I ja sam onako ostao zatečen i povukao se iza kamiona da vidim s koje će strane izaći. Ja sam napao kamion. Mislim da nije taj sad, koliko je to ona, ne znam, ali znači ispostavilo se da sam ja njega zaustavio i da je on izašao čovek i krenuo telefonom da zove miliciju i sad ja ne znam, znači nezgodna je situacija, ne znam koga zove, a javlja da je napadnut. Ja se povlačim nazad i u jednom momentu razmišljam, rekao, ajde da ja upalim live video, mislim, ovako ostane. Za svaki slučaj. Za svaki slučaj da ja ostavim neki trag šta se tu dešava. I to je bila jedna spontana reakcija koja je, eto, ispostavila se kao dobra. Konstruktivna.
Da, i onda sam se ja izmakao i počeo da snimam sve okolo šta se događa. U tom dolaze dva velika kamiona puna peska koji su se sami zaustavili, što se vide na live videu. Opet dotični kaže da sam ih ja zaustavio. Znači, to je jedna bila gomila laži i scenirana situacija. U tom dolazi i policija i... Mislim, sve se naravno, videlo na live snimku. Samo da naglasimo da je, da su oni već u zabranjeni, mislim, u aktivnosti koja ne bi smela da se dešava, je, zato što kamioni ne mogu je, da budu na nasipu. Ne smiju biti na kruni nasipa, znači samim tim to je protivzakonito. Nelegalna gradnja, sve okolo, a fokus na meni. Znači, ja sam ostao skroz za prepašti. Kako je policija reagovala? Pa krenuli su na mene zato što sam ja prijavljen kao napadač. Znači, nisu baš se potrudili da saslušaju mene, nego su prvo slušali dotičnoga koji je zvao i tražili su od mene da se legitimišem, što sam ja naravno izvodio ličnu kartu i rekao u live snimku ko sam, šta sam, izvolite, dobar dan. Tu sam zbog protivzakonitih radnji koji se odvijaju ovde na obali Dunava, međutim policajac je sam izletao pa rekao šta mene briga, šta je zakonito, šta nije. Baš što mene briga, šta, da. Znači, što sam ja opet došao u šoku, bio me čak za kragnu, malo... Policajac da, ili... Da, malo me onako povukao, ajde, sad ne znam šta mu je to značilo, nisam hteo to da iznosim javno, ali evo, sad ovim putem ću reći i to. On posle je video da je pogrešio, ali već je prošao voz, razumete? Znači, ja sam tražio čak i broj značke da mi da, da vidim ko je, s kim imam posla, ali posle razmišljam, snimam live video, to je sve otišlo, vidjet će ljudi, pa neka narod presudi ko je u cijeloj priči kriva, ko je, razumijete, tako da je to. Dobro, situacija se smirila, vi zapravo niste, ti ni zapravo nisi imao više neprijatnosti, posle toga ne osjećaš se, da li se osjećaš uplašeno i ugroženo? Sad vidite, nije mi prijatno. Znači, ja sad tamo da idem da se prošetam sa porodicom, ne bih da izgleda kao provokacija, ali ja sad tamo da se pojavljujem posle ovoga svega, verovatno neću moći, mislim, ne želim neko vreme zbog moje lične bezbednosti i bezbednosti porodice. Razumete, zato što mi interno u selu znamo ko je kakav. Mislim, generalno znamo s kim imamo posla, tako da ne želim da provociram nikoga, ali opet ne želim ni da se skrivam. Tako da je jedna pat pozicija, nezgodno. Da, svedeni. Zašto to doživljavate kao provokaciju? Jer je moguće da smo svedeni na to da ako nekog pozovemo na govornost, da čak i sami sebe kvalifikamo kao provokaciju. Nažalost, tako je. Znači, vidite, meni je prvenstveno bilo vrlo teško da se upustim u ovo sve. Znači, i sad se nekad kajem, zapitam se, Bože, šta sam uradio? Ali sad kad sam već uradio, nema nazad. Znači, tako da jeste neprijatna situacija i ljudi neće da se zameraju, pod navodnicima, i sve pod tim izgovorom nam se ovo dešava. E, neću da se zamerim s ovim, neću da se zamerim s ovim, a ona je uzurpirao i širi se nemilice, i nema ko da ga zustavi. Tako da... Hvala ti, Dalibore. Ništa. Ja bih sad predstavila Danijelu Stojković iz organizacije Sveti Dunav, ali ovom prilikom pre svega kao aktivistkinju, možda i liderku, neformalne građanske inicijative Dunavac Šodroš, tema Novi Sad na vodi, takozvana, vrlo, kako bih rekla, i popularna i u javnosti je tema trenutno koja već jedno godinu dana okupira mnogi aktiviste, mislim, razmišljamo svi o tom Novom Sadu na vodi, šta će to zapravo značiti za Novi Sad u celini, to nije lokalna tema, to je tema koja se tiče svih Novosađana, ali ipak je pokrenuta iz lokalne zajednice, to jest od građana sa Telepa. Pa bih te ja molila sad da nam malo ispričaš o Dunavac Šodroš inicijativi i onome što smo do sada uradili, pre svega možda i sa osvrtom na inicijativu koja se tiče zaštite ovog područja. Pa hvala Marijana, hvala Ozrene, zaista na mogućnosti i uopšte na organizaciji ove tribine, smatram da je ovo jako važno. Želim naravno da pozdravim i slušaoce koji nas prate. Ja sam na Dunavu sa svojim aktivnostima punih 30 godina.
u međunarodnom nekom svetu već evo nekih 12-13 godina aktivno u procesu implementacije Dunavske strategije. Naš najveći zadatak kao, kako da kažem, grupacije koja je osnovala Danube Civil Society Forum sa sedištem u Eisenstadtu u Austriji je upravo bila participacija civilnog društva u implementaciji Dunavske strategije, jer nije samo situacija kod nas u Srbiji da lokalne vlasti, da pokrajinske vlasti, republičke vlasti lamentiraju sa civilnim društvom, a sa druge strane tako malo uvažavaju zapravo mišljenje civilnog društva. Nažalost, to je slučaj i u drugim zemljama, pritom naravno ja ovde govorim o podunavskim zemljama i upravo i tim govorimo, dakle, zadatku Danube Civil Society Foruma, koji je na neki način okupljao i pomagao jačanju civilnog društva u podunavskom regionu. Dakle, na neki način hoću da kažem da sam bila malo pomerena u smislu lokalnog aktivizma do ovog velikog urgentnog problema koji se tiče ugrožavanja, dakle, Novog Sada i njegovog priobalja, imajući u vidu sve agresivnije najave od strane aktuelnih vlasti u Novom Sadu, koje se tiču, dakle, izlaska Novog Sada na vodu. Mi već neko vreme, sad sa druge strane, neformalna građanska inicijativa Dunavac Šodroš je krenula, dakle, spontano, pojavila se grupa, u stvari, krenula je kako to obično i biva, od strane pojedinca, od zainteresovanog građanina. U pitanju je Atila Teglaš, dečko koji, mlad čovek koji živi sa svojom porodicom, dakle, neposredno iza Benta na Telepu, koji je prepoznao tu opasnost koja se nadvila nad Telepčanima prvenstveno, a onda, dakle, mislim i na stanovništvo celog Novog Sada, imajući u vidu potencijalno ugrožavanje samog Benta i, dakle, urbanizaciju obale Novog Sada. On je iz čistog pijeteta, iz nekog vapaja, da pokuša da okupi zainteresovano stanovništvo, pokrenuo, eto, Facebook grupu, nazvaši je Dunavac Šodroš, i pokušavši da, dakle, stvori neku, da tako kažem, neku potencijalnu masu ljudi koja bi na neki način digla svoj glas. Ta grupa danas, nakon godinu dana, broji oko 8.000 zainteresovanog stanovništva i zaista predstavlja jednu snagu. I kogod bude mislio da zanemari, dakle, tu snagu, taj se grdno vara. Neformalna građanska inicijativa se formirala u ovom svetlu u kom se danas nalazi krajem prošle godine, kada smo shvatili da moramo da ipak na neki način formalizujemo rad, kada smo shvatili da sve zainteresovane organizacije civilnog društva, eminentne pojedince, eksperte, moramo da okupimo i na neki način organizujemo. Danas smo puno snage uložili u tome da prvo raščlanimo i da shvatimo koje su zapravo nadležnosti, koje su odgovornosti javnih preduzeća, sekretarijata, ministarstava, i zaista je vrlo naporno, kako da vam kažem, i kada ste duboko posvećeni ovoj vrsti analiza, da vi zapravo prodrete i shvatite šta je čija nadležnost i šta je čija odgovornost. U tom smislu je daleko to teže i običnom građaninu koji problemu može da priđe samo, recimo, sa strane zainteresovanog građanina koji je u situaciji da sluša mainstream medije. Znači, ako je nama kao aktivistima teško da tako kažem, raščlanimo to vrzino kolo i da shvatimo
ko je na određenoj parceli staratelj, a ko tom istom parcelom gazduje, a ko je zapravo stvarni vlasnik. Znači, onda možete zamisliti koliko je nekom ko zapravo niti je stručan, niti može da posveti do te mere vreme, koliko je teško da se shvati šta se zapravo dešava. Brojni su problemi, naravno, da tako kažem, izašli na površinu. Ne znam da li o tome možemo malo kasnije. Ja samo hoću da kažem da je neformalna građanska inicijativa. Izuzetno smo zadovoljni i srećni što smo uspeli da uspostavimo sa velikim brojem organizacija, neke, eto, između ostalog i sa Futoškom inicijativom, sa Europolisom, sa Društvom za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. I kao prvi, da tako kažem, rezultat tog našeg rada je upravo inicijativa o kojoj možemo nešto malo kasnije pričati. Inicijativa za zaštitu prirodnog javnog dobra Kameničke ade, Dunavca, Šodruša i Ribarskog poluostrva u Novom Sadu, koju smo u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode mi već podneli, dakle, Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode, sa namerom da se, dakle, ovo područje za koje su neki planovi da će se izvršiti urbanizacija, stavi pod zaštitu. Želim još da kažem u ovom nekom prvom obraćanju da smo već prošle godine se uplašili, shvativši da uopšte nisu bezazlene najave gradonačelnika o izgradnji novog mosta, koji se do sada, a i još uvek se zove kao most obilaznice, iako prolazi kroz sam grad, imamo pritom na umu Bulevar Evrope. Plašimo se da upravo izgradnja ovog mosta može da posluži kao udaranje kamena temeljca za novi stambeno-poslovni kompleks koji bi mogao da nikne na plavnoj površini. Uplašeni, dakle, prvenstveno za bezbednost građana, a o tome mogu možda malo kasnije da kažem nešto više, građani Telepa, ali eto i velika većina naših članova rešena je da po svaku cenu, dakle, odbrani ovu plavnu površinu i da učinimo sve što je u našoj moći da zaštitimo zaista jedan izuzetno vredan ekosistem koji se nama nalazi gotovo na 5 minuta od centra grada. Mislim, mi smo nedavno pustili jedan mali filmić. Zaista, retki su gradovi u svetu, da ne kažemo u Evropi, koji na tako u samom gradu imaju, dakle, takvu vrstu prirode. Mi smo za gradove inicijative izbrojali više od 200 strogo zaštićenih i zaštićenih vrsta na tom području. Tako da, eto, borba je, da tako kažem, tek pred nama. Pre 2 dana je izašao na javni uvid, dakle, projekat izgradnje mosta, upravo ovog mosta za koji smo se plašili, koji je prozvan, dakle, postoji zaključak Vlade Republike Srbije da je izgradnja mosta obilaznice oko Novog Sada projekat od nacionalnog značaja. Nažalost, to dalje podvlači situaciju u kojoj može da se desi da se prenebegnu, dakle, da zanemare svi postojeći zakoni na koje se mi pozivamo u ovoj inicijativi, kao što je Zakon o vodama, kao što su niz međunarodnih direktiva, kao što je prostorni plan međunarodne reke Dunav. Znači, sve to može da se stavi u drugi plan ako se projekat proglasi da je od nacionalnog značaja. Sledeća stvar koju, nažalost, možemo da očekujemo, jedna vrsta lex specialisa, i plašim se da će onda u tom momentu, da ćemo doći u situaciju da ćemo zaista i fizički morati da branimo grad, ne znam od koga. Od investitora, da. Hvala, Danijela. Pa neka poveznica sa svim ovim inicijativama svakako jeste to gorko i teško iskustvo u obraćanju institucijama i ljudima koji sede u institucijama. Znači, mi često se kaže da problem u kosmosu, da je zapravo on rezultat
neuključivanja građana, a to znači zapravo da, da smo u okruženju, institucionalnom okruženju koje je okupirano, a to znači možemo reći da su na neki način okupirani i ljudi koji rade u samim institucijama. Ovaj, po ovoj recepturi potecu lex specialisa, ko po, isto što je Beograd, Beograd na vodi, praktično dobije isto zeleno svetlo da, da su okviru tog projekta radi sve šta se hoće, mimo, mimo bilo kakvih drugih referenci koji su neophodne da se uzmu u obzir. Dakle, stvarno se radi o tome da je utisak taj da šta god da uradimo, šta god da se, na šta god da referišemo, da ne postoji taj institucionalni odjek, odziv koji bi morao da postoji ako bi se nešto rešilo, ako nešto hoće da se pomeri, nešto da se reši, odnosno da postoji taj zid, doslovno zid, tako kažem, zid, institucionalni zid koji je teško, zapravo teško probiti. Ovo govorim isto delom iz vlastitog iskustva kad smo isto CK13 sa, sa drugim inicijativama i sa komšijama odavde isto branili jednu zelenu površinu, isto nije nam sazvan zbor građana koji je uredno prijavljen, tadašnji predsjednik Skupštine grada nije sazvao zbor građana, isto primedbe na plan nisu usvojene, ovaj, tako da, ali mislim da je sve inicijative sad manje više, ali kažemo da neki, da pričamo o nekoj 3, 4, 5 godina nekog, ovaj, nekog intenzivnog rada. 6. Dobro. 6, 7 praktika. Ipak su postojale neke, dakle i ti Marijana i mislim da i Marija, da ima nekih pozitivnih, odnosno da su se neke stvari pre mogle, mogle uraditi. Uvek je to pitanje šta je rezultat toga, nekog uspeha nekakve, nekakve građanske inicijative. Ove, moj je sad utisak to da će sve teže biti to, da će sve teže biti govoriti o nekakvim uspesima, već da ćemo sve više morati da razmišljamo koje su nam strategije odbrane, što kažete, fizički ćemo morati, verovatno, ko hoće i ovaj, kome je stalo da brani neke svoje te lokalitete, svoje okruženja. Pa bi u tom smislu teo da vas, da vas pitam koje vaše, kako vi vidite taj odnos institucije prema građanima, kako vi prosto, kako su u tom smislu vaša iskustva. Ovaj, eto, možete i vi, Dragana, vi ste doživeli to da... Ovaj, svašta sam doživela. Da, ne samo pritisak na vas, ali eto, poslednje ovaj protestno kupljanje ste doslovno zaključena kapija javnog preduzeća nacionalnog parka. Kako vi, dakle, s obzirom koliko dugo se, koliko se bavite ovima, dakle, kako vi tumačite tu situaciju, kako je vidite? Pre nego što odgovorim na to pitanje, samo bih se nadovezala na Danijeline poslednju rečenicu protiv koga ćemo se boriti ovaj, kada krenemo da branimo naš grad. Ne, nećemo se boriti protiv investitora. Mi ne treba da se borimo protiv investitora. Mi treba da se borimo protiv institucija naših koje se klijentelistički odnose prema investitorima. Znači, manje više u celom svetu svi investitori su isti. Znači, idu onoliko koliko im institucije dozvole, je li tako? Znači, naša država im dozvoljava, daje dozvole, da odobrava, mislim, sve neke procedure zakonske, oni to lepo ovaj, urade. Tako da je odgovornost zapravo na institucijama. I naravno, kad krenete da komunicirate sa institucijama, onda se suočite sa činjenicom da, ono što sad zovu zarobljena država, da, zarobljene su nam institucije, jer one prosto ne vide više građane u smislu sad ovog civilnog sektora, je li tako, koji ima potrebu da bude i korektor i kontrolor vršenja vlasti, je li tako, znači ne vide nas dovoljno, a s druge strane se jako dobro vide samo investitore i znači te klijente koji im dolaze sa raznim zahtevima i s papirima koje onda oni potpisuju. Tako da recimo kad je konkretno u pitanju Fruška Gora,
Ja mogu da kažem da odgovornost za sve ono što se dešava na Fruškoj gori je najveća na Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode. Znači, instituciji koja je po zakonu nadležna da zapravo štiti ovaj prirodu. Međutim, oni su izdali silne uslove zaštite prirode i gospodinu Petriću, znači vlasniku Galensa i Promista, izdali su silne uslove zaštite prirode za izgradnju tih 20 šumskih puteva kojima se direktno narušavaju osnovna načela zaštite prirode. Znači, direktno se ugrožavaju šumski ekosistemi, seče se šuma, biodiverzitet se ugrožava, znači potpuno sve je ono na opačke, je posledica tih uslova koje oni njima izdaju. Tako da je klinč, ja to kažem, klinč sa institucijama neminovan kada uđete u suštinu neke aktivističke borbe. I recimo, naše iskustvo je bilo da su prvo bili ignorantski, jel tako, prema nama, onda kad su vidjeli da smo mi uporni, da ne odustajemo, onda su se tu neki odnosi malo promenili su se, postali su kooperativniji, jel tako. Međutim, onog momenta kada smo mi dirnuli u taj neki najveći interes, a to je interes tog čuvenog investitora Novosadskog, jel tako, onda su se ponovo institucije zatvorile, tako da su prestali da komuniciraju sa nama. I naravno, sve te neke naše borbe su imale raznorazne faze i kroz te proteste. I poslednje što je bilo, evo ovo što si spomenuo, znači taj protest ispred uprave javnog preduzeća, ali u Kamenici, kada smo mi imali nameru da im predamo civilizovano jedan papir sa našim zahtevima, legitimnim, ta vrata su bila zatvorena, jel tako, kapije su bile zatvorene, i to jeste jedna paradigma zapravo sistema i trenutka koji evo već dosta dugo traje, u kojem je, ja mogu da kažem, Srbija u potpunosti, svaka sredina, znači institucije su zatvorene za građane u tom nekom smislu, institucije, javna preduzeća. Znači, zatvorene su u tom nekom smislu da zapravo oslušnu te potrebe građana, da oslušnu šta je ono što mi imamo da kažemo na temu negativnih praksi, na temu silnih negativnih pojava, na temu upravo to odbrane nekih elementarnih uslova života, znači u gradovima, i prosto to je jedna žestoka bitka koja predstoji svima nama i apsolutno nije laka i neće se zaustaviti i brzo, ali ja ono što vidim snagu u građanima, u tim autentičnim inicijativama, da svako brani nešto svoje, i to je negde taj, bez obzira što prvi pogled izgleda svi smo mi fragmentisani, pa je to slabo, međutim ne. Recimo, ja opet moram da pomenem Bačku Palanku, da je njih petoro krenulo da brani tu šumu, da su oni uspeli da zaustave seču šume, da su uspeli da pokrenu čitav taj neki sistem dalje, i prosto se vidi da jesmo u situaciji zapravo da telima branimo i da se borimo, ali protiv institucija. Ja opet kažem protiv institucija, nikada protiv investitora. Jer da li je on Petar Petrović ili Nebojša Petrić, nebitno je. Njemu su institucije dozvolile to da radi šta radi. Marijana, da li biste se vi osvrnuli? Da biste se vi osvrnuli, dakle, i vi imate, kao što rekao, imate i neke iskustvo uspešnih priča, što ste isto pričali, da zbor građana nije sazvan. Dakle, kako vi vidite uopšte taj, koji je trend što se tiče rad institucija, njihove transparentnosti, njihove spremnosti da izađu susret građanima, koji je trend u Novom Sadu što se toga tiče? Trend je očajan. Ja mogu da kažem da su institucije potpuno zatvorene i one postoje same za sebe. Znači, njihova svrha je postojanje samih za sebe. Ne vidim njihovu svrhu koja bi trebalo da bude, jer svi mi građani plaćamo te institucije i službenike koji rade u njima i one su zapravo javno dobro. Znači, mi svi trebamo da koristimo te institucije da rade u našem interesu. Apsurdno je da vi sve uradite institucijalno, znači mi imamo zakone, imamo propise, protokole, imamo primedbe na javne planove koje se donose, imamo mogućnost da prisustvujemo tim javnim sednicama, znači mi sve to uradimo i na kraju sve bude odbijeno. Iako mi živimo tu
Iako smatramo da je izuzetno važno da kada se na konkretno jednu, evo da potpuno stavimo mikro jedan problem, znači imate jednu garažu koja treba da se gradi ljudima pod prozorima, gde neće moći da dođe vatrogasno vozilo, koja se, jedan deo te garaže je na manje od 3 metra od prozora ljudi koji tu žive, koji žive u prizemlju. Znači, i vi sada, znači sve postojeće stambene zajednice se pismeno 3 puta obrate i kažu da to ne žele. Znači, vi imate 100% protivljenje ljudi koji tu žive. I oni i dalje izlaze sa ucrtanom tom garažom i odbijaju ponovo primedbu, znači treći put, i stambenih zajednica i pojedinaca građana koji žive. Ja sam otprilike očajna, ne mogu da verujem da se institucije ponašaju kao da građani ne postoje i kao da su sami sebi svrha i kao da ih plaća neki marsovac. Mislim, ovo nije, grad nije poligon u kome se ostvaruje profit. U gradu žive ljudi. Iako, ja sam jako srećan što Novi Sad ima suficit u budžetu. Mislim, to je sjajno. Ali moj kvalitet života je lošiji. Znači, ako će biti povećan suficit u budžetu time što će dvorište gde se igraju moja deca danas biti prodata ili iznajmljena nekom investitoru, gde ću ja morati da platim na periferiji grada da se parkiram, a opet neću ni imati dovoljno mesta jer je sve tako napravljeno, za mene je to loši kvalitet života. Znači, za mene, ja nazadujem potpuno, kvalitet života nazaduje, a to što grad ima neki kao suficit u budžetu, pa šta me briga, šta se radi s tim suficitom, kakve koristi, mislim, mi imamo toga. Želim da kažem još jednu stravičnu stvar koju sam primetila na toj javnoj sednici, gde su odgovorni urbanisti izrekli informaciju da recimo u tom konkretnom potezu sada gde se grade te, gde treba da se grade te garaže oko ulice Bate Brkića, već sada nedostaje 600 parking mesta. I na naše pitanje, ok, ali onda uradite s druge strane ulice gde još ništa nema, gde treba tek da se gradi, znači nije da se sad buđe neka mesta u nekom gradu koji postoji nekim zidinama od 1500 godina. Znači tu se sad gradi na livadi iz početka otprilike. Ok, ajde da nadomestite to što ste zaboravili. Znači zaboravili ste parking mesta, ajmo tu ih izgraditi. Ali ne, mora da nastavi da se gradi. Znači oni vam kažu, mi smo napravili haos, znamo da je haos, znamo da nema parking mesta, znamo i da ove garaže neće rešiti problem nedostajećeg parkinga, ali mi dalje nastavljamo da gradimo zgrade bez dovoljno parking mesta. Znači, ja slušam i ne verujem. Znači, da neko govori, ok, imamo haos, znamo da imamo haos i nastavljamo da produbljujemo taj haos. Tako da, što se mene lično tiče, i rekli smo to na toj javnoj sednici, ok, vi ako usvojite ovaj plan detaljne regulacije, za nas to nije kraj. U smislu, mi ćemo da vidimo šta dalje. Smatramo, iskoristit ćemo sva moguće, zaista to je jako iscrpljujuće i meni je jako žao što moramo da govorimo o tome i da dolazimo u poziciju da na ulici branimo ono što nam je institucijama dato, znači procedurama koje imamo prema institucijama, jer ako smo rekli jednom ne, dva put ne, tri put ne, zašto sad moramo da izlazimo na ulicu, da skupljamo potpise, da odvajamo vreme od svoje dece, a opet, kažem, te institucije, te ljude mi plaćamo. Znači, ja ih plaćam da rade protiv mene. Potpuno sam šokirana ovim što izgovaram, ali nažalost tako. I nadam se, jako je ohrabrujuće što smo se prepoznali, da kažem, i što se međusobno podržavamo i mislim da je to zapravo naša snaga. Dakle, ovaj grad je stanište za sve nas. Znači, i kako ko je u nekom problemu, kako je potrebna podrška, tako ćemo jednim drugim uskakati, podržavati se, svako ima neko iskustvo i ljudske resurse na kraju krajeva, da bismo sačuvali prosto grad kao jedno humano mesto za život. Da, ja bih još rekla, sa te jedne, sa javne sednice, mi smo njih pitali, dobro, da li vi imate neki finansijski proračun, jer te garaže neće biti besplatne za građane koje žive tamo, znači oni sad trenutno imaju besplatan parking, a garaže se planiraju u nekim privatno-javnim partnerstvima. Tako da smo ih pitali, da li vi imate neku informaciju da li će grad garantovati cenu parkiranja kao što je recimo u ovoj crvenoj plavoj zoni za stanare i tako. Oni su rekli da to nije njihova nadležnost i da oni nemaju apsolutno nikakvu informaciju o tome i o isplativosti tih garaža. Znači, guraju garaže ljudima pod prozor, ne umeju da odgovore koliko će to građane da košta, mislim da je to jako bitna stavka u celoj priči, i nemaju proračun isplativosti tih garaža. Znači, čiji je to interes zapravo da ta garaža bude baš tu?
jer grad neće rešiti problem parkiranja, građani će i dalje imati problem sa parkiranjem, moraće da plate i čiji je zapravo tu interes da ta garaža bude sazidana. Znači, to je jednostavno jedino interes nekog privatnog investitora i ničiji drugi interes. Ako se četiri stambene zajednice koje su oko te garaže bune i ne žele, zapravo kako može ta garaža da ostane i dalje u planu? Znači, ko planira grad? Ako mogu ja nešto samo da dodam? Možda, ako hoće, neka se može se javljati za reč i možete uzmeti mikrofon. Aha. Pa sad dok smo u ovoj urbanoj temi, urbano-zelenoj temi, ja bih rekla, da, to je to pitanje čiji je grad, da li je grad političkih funkcionera, nosioca vlasti, investitora ili je to grad građana. Mi hoćemo da bude grad, naravno, grad građana. E sada, u situaciji kada su svi prirodni resursi napadnuti u našoj zemlji i u svim gradovima i na svim planinama i rekama, mi imamo situaciju sada da su takve urbanističke politike da se i dalje u gradovima, znači, smanjuju te neke zelene površine. Novi Sad ima trenutno, da li je to 5 ili 7, nebitno je, gradsko zeleno kaže ne, nema 5, ima 7, pa kao da je jako velika razlika, jel? Ali trendovi danas u svetu, u evropskim gradovima, u susedstvu, nedaleko, u Norveškoj, ljudi lupaju tamo beton i prave zelene površine da bi se poboljšali uslovi života, jer prosto te neke, ta klimatska kriza, toplotna ostrva koja se stvaraju u gradovima, zagađen vazduh, znači bukvalno jedan direktan uticaj na zdravlje ljudi, mi imamo ovakvim nakaradnim urbanističkim politikama gde nas bukvalno zalivaju betonom sa svih strana i sada ove sve inicijative, ja to prosto onako čovjek kad ih i emotivno, sa emotivne strane gleda, to su vapaji građana zapravo za jednim normalnim, pristojnim, civilizovanim životom u kojem ćeš ti imati, u kojem ćemo imati i dvorište i park, znači i drvo i žbunje neku biološku raznovrsnost u samom gradu i te ptice prosto je nevjerojatno koliko ne postoji senzitivnost donosilaca odluka, koliko nisu senzitivni na to. Oni su bukvalno samo senzitivni na interese investitora. I to je ono što mi ovim građanskim inicijativama zaista treba da prekinemo, tu spiralu suludog razvijanja grada u interesu investitora, a ne u interesu građana. Ako sam ja dobro razumeo, garaže na novom naselju se prave od naših para da bi investitor mogao da napravi dva puta veću zgradu ili tako nešto nego što je planirano. Sam ja dobro razumio da mi praktično finansiramo sopstvenu štetu? Pa zapravo, koliko sam ja shvatila, grad će ustupiti zemljište, a onda će privatni investitori da, mislim, to je mehanizam, grad će ustupiti zemljište, a privatna firma, investitor će sazidati garažu koju će građanima naplaćivati. I nije prodaja zemljišta, nego je otprilike ide se na neki dugogodišnji zakup. To je ta neka... Da, ali Marijana, u suštini ono što je tragično, to je da oni nama tamo na javnoj sednici su rekli da oni zapravo ne znaju. Znači, oni uopšte ne znaju. Oni su čak rekli da pa zašto? Pa može će biti potpuno besplatno. Jel se sećate? Ne znaju, pitao sam ih ja za cenu. Da, oni uopšte ne znaju, znači ono što je najgore od svega je što će to biti posebne parcele. Bila je uložena jedna primjedba koja je odbijena na tu temu. Znači, primjedba se odnosila na to da sve te garaže javne, bilo da su u koncesionara ili gradske, nebitno, da ostanu deo blokovske površine, da se ne parcelišu posebno, da ne budu jedna izdvojena parcela koja bi mogla, teoretski naravno, u krajnjem slučaju i da se proda. I onda vi kad, ali ne, to je odbijeno. Dakle, sve te garaže će nići na novoj isparcelisanoj površini, koja će biti za sebe posebna. I mi kao građani nemamo nikakvo pravo na nju. Ako nju kupi, zakupi, šta god da se desi, jer grad nema nikakav odgovor na pitanje šta će se desiti s tim takvim parcelama. Da li će biti iznajmljene, da li će biti koncesionaru date na 40 godina, da li će biti prodate. Ono što je, kad sam ja pitala, znači, mi gubimo potpuno tu javnu površinu. Dakle, u našem bloku mi gubimo 100% blokovske površine. Sve gubimo, ali ne, vi ćete dobiti krov. Kao ideja je da unutrašnjost garaže naplaćuje koncesionar, recimo, ili kogoda je izgradi, a mi ćemo
dobiti na krovu neki sadržaj. E sad, poučen iskustvom promenade, gde smo dobili od velikih vrtova, jel? Na kraju ništa, beton. Naravno da u to ne verujemo, ali znači, i dalje ostaje pitanje, ako ta parcela bude posebna, ona može teoretski da se proda. Dakle, da li ću imati pravo da nečiji privatni krov? Naravno da neću imati pravo, jel tako? Može da se promeni namena tih parcela. Dakle, u budućnosti one uopšte ne moraju biti garaže. One će biti građevinsko zemljište na kome se za čas promeni namena, podigne spratnost, zašto nisu potrebni ni javni uvidi, ni javne rasprave, ni javne sednice, jel tako? Tako da to otvara prostor samo u stvari jednom betoniranju i korupciji, profitu nečijem, ali i dalje na stalno otimanju i smanjivanju tog našeg javnog prostora, jer mi zaista jako puno gubimo u kvalitetu života. Ja sad pričam o običnom kvalitetu života. Znači, nećemo imati ni parking, nemamo zelene površine, mi više nemamo ništa. Živimo bukvalno u betonskim getima, ne znam, potpuno smo getoizirani. To je ono što nam se sprema. Eto, zbog toga, sjajno što su ljudi zaista to prepoznali, i na kraju krajeva izabrali su periferni deo grada da bi živjeli u nekoj humanijoj, da kažem, sredini, gde je neko bolji, harmoničniji taj odnos prirode, čoveka, parkinga, stambenih jedinica i ostalog. Tako da nadam se da će to ostati. A inače, želim da kažem da jeste 2015. jedna akcija održana onako brzinska na Novom naselju za promenu namene parcele, gde je bilo dečje igralište. U suštini nikome od nas nije nikad palo na pamet da bi tu mogla nići zgrada, jer to je jedina veća površina u tom delu grada. U tom delu baš mesne zajednice Gavrilo Princip. I kad smo tražili, pošto igralište dosta staro, ofucano, slabo se održava, da se ono malo bolje održava, dobili smo uvek odgovor da to ne može da se radi, zato što je namena te parcele građevinsko-poslovni kompleks i prvom prilikom, kad grad to bude mogao da proda, prodaće, tu će se graditi, jel, taj neki kompleks. I mi smo tako došli zapravo do informacije da je naše igralište zelena površina u opasnosti, a onda je bila održana jedna žurka za decu, gde smo mi skupili potpise, eto to priliku smo skupili oko 3.500 potpisa, to je jedna akcija koja je malo duže trajala, ali nije ni važno, važno je da je promenjena namena te parcele i ona je danas u urbanističkom planu zelena površina namenjena za sport, rekreaciju. Nisu ju uredili posle toga, nešto su malo odmah, ali nema veze, promenjena je namena. Tako da, eto, to je, ja želim zaista da podržim, bez obzira što se institucije zatvaraju i što je situacija sve gora i gora, znači niti se sazivaju zborovi građana, znači sve ono što je zakonski dato, što vi zakonski, sad kad bismo ušli u neke upravne sporove, znači zna se šta je zakon, ali mislim, mi smo ono, obični ljudi, sad ćemo baš da se ganjamo 10 godina po sudovima, jel? Bez obzira na to što su institucije sve zatvorenije i što se ponašaju kao da građani postoje, treba se truditi, treba se boriti. Jer imamo, eto, pozitivne primere, parkić je spašen, ovo igralište partizanskih baza je spašeno, iako nismo dobili nikad zvaničan odgovor, nismo se saznali iz medija, ali nikad se nisu potrudili da nam odgovore da su zaista promenili tu namenu. Ja bih još samo nešto istakla, da je mnogo lakše kad građani ispred sebe kao, hajde da kažemo, neprijatelja imaju grad, nego kad je i neki privatni interes upleten u to. Tako da mislim da je to jako bitna tačka da kad je interes nekog investitora u pitanju, onda je praktično sve zatvoreno i jako je teško da se taj neki cilj ostvari. Parkić je konkretno bila je namera da se tu postavi montažno-demontažna garaža i te tri parcele su zapravo praktično u pokrajinskoj nadležnosti, znači Muzej revolucije i zapravo Muzej savremene umetnosti i Muzej Vojvodine su korisnici tih parcela i mislim da je to jedna ključna tačka zašto je parkić odbranjen, zato što nije bilo privatnog interesa, znači bio je interes parking servisa. I mislim da je tu, jednostavno su u tom trenutku možda shvatili da je zgodnije da se građanima izađe u susret. Međutim, kad imamo interese investitora, koliko ja vidim, borba je mnogo, mnogo teža i sve to je mnogo neizvesnije. Institucije su zatvorene kao da su na neki način ucenjene, uplašene, ti ljudi koji tamo rade. I jednostavno praktično je i nemoguće da ih slomite u tim borbama.
našim međusobnim. I sve što je do sada negde kao, ajde da kažemo, osvojeno, bila je recimo borba između grada i građana. Znači ne između privatnih investitora i građana. Znači grad je praktično, ukoliko je privatni investitor uključen, uvek na strani privatnog investitora, nažalost. Samo jedno kratko pitanje. Da li je vaša građanska inicijativa pre 3, 4 ili 5 godina imala ime ili ste se setili sad nakon nekoliko godina da date ime i napravite Facebook grupu? To je bilo pre mesec dana, je niknula Facebook grupa. I to mislim da je Dragana u nekom od komentara stavila, tagovala nešto tipa za zeleno novo naselje i onda je prosto to ime ona je kumovala na neki način, ja sam ga samo tamo preslikala. Mi nemamo mnogo vremena da razmišljamo uopšte, zaista se sve dešava užasno ad hoc, mislim, jer ja između svog posla, dece, kuvanja ručka, palo mi na pamet da onu tezgu, da sam o tome razmišljala, pošto skupljamo te potpise, jel, trebaju nam uvek stolovi, odnosno ti štandovi, pa mi je palo na pamet da iznesem dasku za peglanje, možda nečim zelim da je prekrim, ali prosto, da, ali mi nemamo, mislim, mi smo zaista ono kao šta ćemo, džabu, idemo, ne idemo, možemo, mislim, prvo, mislim, imam utisak da nekad prvo radimo, pa onda razmišljamo o tome što smo uradili. Tako se to desilo u 2015. Mislim da su nam tada hormoni radili, bile smo nas tri trudnice, koje su, kao, ma daj da probamo, ajmo. I bukvalno, i tada, i sjajno je što je odziv komšija bio fenomenalan. Znači, i tada kao i sada, ljudi su došli, tu, za tih 2 sata koliko je bila ta žurka na tom igralištu, skupljeno je 1000 potpisa. Znači, svi su došli u ta 2 sata i onda smo dalje još skupljali potpise, ali hoću reći da ljudi zaista prepoznaju, mislim, iskrenu nameru i prepoznaju šta je stvarni interes svih nas, mislim. Tako da ne treba odustajati. Sad, ovo je ispala neka veća stvar. Kažem, to je bilo dosta onako ad hoc, to što je bilo 2015. i dobro se završilo i kratko je trajalo. A ovo sada, ja nisam verovala da ćemo doći uopšte u situaciju da posle svega što smo uradili, pokušali da sazovemo zbor građana u mesnoj zajednici, što smo predali da nećemo garaže, 4, znači stambene zajednice, 100% ljudi koji tu žive da to neće, što smo došli u situaciju da opet branimo i opet insistiramo na tome da to nećemo, iako smo već milion puta rekli. I onda, pošto je bio više ljudi uključeno na novom naselju, u smislu više garaža, više tih lokacija, pa se pojavilo više zainteresovani za taj problem, zato je nastala ta grupa, ali kažem se tako nekako brzinski. I sad imamo još jedan problem na novom naselju, nažalost, da evo spominješ privatnog investitora, postoji jedna zapuštena livada, da je tako nazovemo, između novog naselja prema Veterniku, znači, koja je u planu, u gradskom planu od 2018. godine, svežem planu, dakle, park. Jednostavno park sa 70% zelenih površina i 20%... Zapravo sportski park. Sportski park, ali se piše lepo 70% zelenih površina, 25% sportskih terena. Jeste, i postoji urbanistički projekat koji je zvaničan projekat koji je sačinio javno preduzeće urbanizam. Jeste, i kako smo mi krenuli da čačkamo po tim planovima sad zbog ovih garaža, ispostavilo se, odjednom se pojavio investitor kao veliki novosadski investitor koji je vlasnik. Dobro, reći ćemo Galens, mislim. Da, ali ja namjerno ne spominjem ime, ne zato što se bojem Galensa, nego zbog toga što je investitor nebitan. Potpuno se slažem sa Draganom. Mi ovdje imamo situaciju da uopšte nije važno ko je investitor, uopšte nije važno ko je vlasnik te parcele, ako je u planu da to bude park, znači sportski park, i gde sve što može biti izgrađeno može biti isključivo montažno, lako demontažno i tako dalje, to tako treba i da ostane. Vlasnik tih parcela je mogao da bude neki komšija, nasledio neko od pre, ne znam, nevažno je. Grad otkupljuje, znači, ok, vidimo da bi priveo nameni, kao što otkupljuje kad gradi pruge, puteve i tako dalje. Jeste, znači on, ja zaista očekujem, jer je to zaista na novom naselju gde možda sad žive 60.000 ljudi, gde nemamo park. Ja zaista očekujem da u interesu zdravlja građana Novog Sada, novog naselja naročito, da to postane park, kako je u planu. Jeste, s tim što kad je izašlo u javnost, taj investitor je dao jedan odgovor i praktično pokazao nam je svoj plan kako će izgledati taj park i to nema veze sa onime što je praktično u planskoj dokumentaciji i ono što su isplanirali naši urbanisti 2018. znači svega 3 godine pre.
Znači, to je mnogo veća zauzeta površina, betoni, parkinzi i tako dalje. Ja ne znam da li ukupno, odokativno, nisam sad merila, pošto je i njihov taj plan prilično ad hoc, ali ja ne znam da li tamo ima možda 30 do 40% zelenih površina u odnosu na tih 70 do 80 planiranih. Znači, plan urbanizma je potpuno zeleno onako izgleda, a kad pogledate plan Galensov, to su teniski tereni, znači šljaka, objekti sazidani i tako dalje. I opet se postavlja pitanje, taj sportski park bi trebalo da bude besplatan. Znači javan i svima podjednako dostupan, a naravno, mislim, ukoliko to bude privatan park, to znači da ćemo morati da platimo, da koristimo te sadržaje. Druga stvar što su oni već isplanirali i po površinama, zapravo po parcelama koje su još uvek gradske. Znači, ta praktično celokupna površina planom obuhvaćena je delimično u vlasništvu Galensa, delimično je u vlasništvu grada, međutim oni su se proširili i po tim gradskim parcelama bez problema i izašli sa takvim planom u javnost. Mislim, to je jedna onako i sramota i jedna bahatost koju prosto neverovatno da do toga dolazimo, da iako nije u njihovom vlasništvu, da oni planiraju bez problema tu objekte. Mislim, ko im daje za pravo? Ja bih isto htjela sad ovde da se uključim. Šta je najveći problem, znači sa kojim se mi susrećemo? Najveći problem je bukvalno otimanje javnog prirodnog dobra od građana. Znači, mi ovde imamo situaciju, recimo, sa Kameničkom Adom, Dunavcem, Šodrošem i delimično, jel, Ribarskim poluostrvom, gde vi, recimo, imate i sada na Kameničkoj Adi situaciju potpune uzurpacije, dakle, prirodne, javne, plavne površine, koje je izuzetno velikog značaja u zadatku očuvanja grada od plavnih talasa i zaštite od hiljadugodišnjih voda. Ta ista Kamenička Ada je potpuno uzurpirana od malih uzurpatora. Znate, pa kažu oni, pa mi smo ljubitelji, pa znate, pa nije to sad od juče, pa to traje poslednjih deceniju intenzivno, dakle, urbanizacija, da tako kažem, nečega što bi trebalo da predstavlja javno, prirodno dobro. Tu imamo veliki problem, mi smo sad i krenuli i tu, naravno, sa prijavama, inspekcijama, spremamo se i na još neke konkretne akcije o kojima ne bih sada, ali radi se o tome, recimo, imamo jednu plastičnu situaciju od pre neki dan kada su nam građani dojavili da bagerima se vrši dalje raščišćavanje Kameničke Ade, da se drugim kamionima opet preko tog nasipa gde je zabranjeno, znači u po bela dana se donosi čvrsti otpad, šut i tako dalje, i nasipa nešto što je plavna oblast, zamislite, mislim, koja je toliko kao retenziona oblast, znači toliko je značajna da se zadrži u tom obliku u kojem se trenutno nalazi. Kakva je plastična situacija? Nazovite policiju. Policija kaže, ne, mi nismo nadležni, nazovite komunalnu policiju. Komunalna policija odgovara, ne, mi nismo nadležni. Ne, oni su nadležni da idu da privode bake i deke koje prodaju ruzmarine i orgovan i tako dalje ispred marketa, ali nisu nadležni da spreče dovlačenje šuta i čvrstog otpada na Kameničku Adu. Da reši komunalni problem. Tako je, komunalna policija nije rešena da reši komunalni problem, oni nas upućuju na komunalnu inspekciju. Dva dana, tokom 8 sati radnog vremena, nikom se meni konkretno nije javio na telefon iz komunalne inspekcije. Znači, vi tu vidite apsolutnu blokadu, konstantnu jednu nebrigu, frapantno jedno, kako da kažem, ono zatvaranje očiju, ušiju, i naravno oni apsolutno su nemi na tu vrstu, dakle, prigovora građana. I onda naravno imate neku akciju
gde se pozivaju građani Novog Sada da prijave otpade i tako dalje, deponije. To je lepo, to je u redu, ali možda takvih akcija, kako da kažem, možda za takvom akcijom ne bi bilo potrebe da naše institucije i naša javna preduzeća koja su zadužene, koja mi i te kako debelo plaćamo, rade svoj posao. Tako da je to, kažemo, veliki problem, a opet se vraćam na onaj početak kada sam krenula da uvodim, znači, celu priču, ta mapa, to vrzino kolo institucija, javnih preduzeća, pa onda hoću da kažem i ovo, dakle, inspekcija, policije i na kraju sudstva, toliko su umreženi u smislu isprepletenih odgovornosti i nadležnosti, da vi jednostavno, zaista posle nekog vremena se pitate, ne možete da razumete, pitate se, osjećate se prosto, kako da kažem, autistično u toj sprezi, nedokučivo iz običnog čoveka, zapravo ko je tu za šta nadležan, ko tu za šta odgovore, jer se ispostavlja da, recimo, taj problem, recimo, uzurpacije na Kameničkoj Adi, nijedna institucija se nije uhvatila u koštac sa tim poslednjih 10 godina, poslednju deceniju. I sada tu je dolazimo do onog problema da li je bolje da imamo male uzurpatore. Meni je kao građaninu apsolutno sve jedno da li ja otvorenom Dunavu ne mogu da priđem od malih uzurpatora ili će to da bude jedan veliki investitor, koji će da debelo naplaćuje izlazak na obalu Dunava. Tako da kažem, da, teška borba nas očekuje u smislu savladavanja te borbe sa institucijama, ne znam kako to može drugačije, osim politički da se, kako da kažem, da te institucije opet povrate neku vrstu slobode i nezavisnosti i autohtonog rada. Jer ovo sada do čega smo došli je zaista, kako da kažem, postaje neizdrživo stanje, jer oni su često skloni i toj nekoj vrsti autocenzure u odnosu na tako kažem, kliku koja vodi grad. Tako da počesto, recimo, i oni zahvaljujući toj autocenzuri zapravo ne rade svoj posao iz nekog predubeđenja da bi trebalo tako da se ponašaju u odnosu na vladajuću kliku. Tako da zaista teška nas borba očekuje. Mislim, ne treba odustajati, ne treba stati, ali da je teško i trnovito, to jest, zaista. Ja bih uključio Dalibora u razgovor. Meni je bilo zanimljivo kad se spomenuo mesnu zajednicu, da mesna zajednica kaže da nema nikakvu moć. Nema sluha. Ili nema sluha, da, ali onda idu i pravdanja. Da prebacuje odgovornost. Dakle, da li ti možeš dati neki osvrt na to, na Futog, u tom smislu, s obzirom koliko se dugo baviš problemima na lokalu, kakva je situacija u tom smislu sa mesnom zajednicom kao prvom institucijom kojom se obraćate kada želite da rešite neki problem? Vidite ovako, jedan konkretan primjer ću da vam navedem. Zato sam čačkao po telefonu da nađem e-mail koji smo poslali, uputili gradonačelniku. Tiče se jedne peticije koju smo sastavljali prošle godine, a vezano za ugradnju semafora. Pokrenuli smo nakon pogibije našeg Futožanina 29.6.2020. oko 21.30. na pešačkom prelazu jedne kritične raskrsnice Carice Milice, Dunavske i Omladinske. Znači, ovaj bezbedonosni problem postoji već godinama unazad. I za to se zna. Imamo dve kritične tačke koje smo, da kažem, povezali u tu peticiju. Jedna je raskrsnica na ulazu u Futog, a druga je otprilike na sredini Futoga. Razumijete? I nakon što se ovo desilo, mi smo tu peticiju, ajde, da kažem, pozvali naše Futožane da dođu da potpišu i onda smo uputili i u mesnu zajednicu i u gradsku kuću. I sad ću reći još jednu adresu, znači gradska uprava za saobraćaj,
znači na 2-3 adrese i uputili smo isto gradonačelniku sva ova dokumenta u jednom mailu. Obzirom da ovaj problem postoji već jako dugo, a ništa se ne radi po tom pitanju, znači to je po meni jedan, ne znam kako bih ga naveo, nezainteresovanost, dok vi imate probleme jednoga, kako kažem, jednoga tipa, mi imamo probleme što se tiče bezbednosti, ali sam taj slučaj koji, kažem, traje jako dugo, nije rešen, ajde sad su, nedavno su ugradili neku svetlosnu signalizaciju koja ni blizu nije onoga što smo tražili. Kako kažem, problem se odlaže, oteže se i na kraju se uradi nešto što nije odgovarajuće onome što, kažem, što nam treba, potrebama koje su, tako da tu preciz smo odneli u mesnu zajednicu, ali obzirom da znamo kako mesna zajednica funkcioniše, dali smo sebi, da kažem, za pravo da odnesemo i direktno institucije koje su za to zadužene. Tako da je jedan konkretan primer kako smo probali nešto da uradimo, ali opet... Da, ono što je poražavajuće u ovom primeru jeste što ovde nema nekog investitora, ne znam, koji bi bio interes da se to pitanje... Tako jedno, pa nema investitora, mislim da bi trebao grad kao neko, kao opština, da uradi mnogo više za potrebe Futoga i Futožana, ne samo po pitanju semafora i... kažem, nekih takih stvari, nego mnogo, mnogo više da se uloži infrastrukturu, jel? Kao investitor. Da. Grad se nekako fokusirao na svoje probleme, na grad, a Futog se zaboravio nekako, odlaze nam sugrađani, rade po inostranstvu. Pa lokalna samouprava bi trebala to da radi, ali lokalna samouprava prebacuje odgovornost na grad, tako da imamo šutanje loptice i ne znam šta je rekao. Stvarno, jedna nezgodna situacija. Plan, s obzirom na to da imate problem sa mesnom zajednicom? Dakle, naš plan? Kako evo, dodatno da utičete ili ne utičete? Marijana je rekla, mi smo jedna paralela koja teži da poraste i da se suprotstavi na neki način, legitimnim i legalnim putem. Kroz izbore saveta, mesne zajednice, članova saveta i tako dalje. Znači, posao jeste težak, nezahvalan, neprijatan. 2017. ja sam izašao na te izbore lokalne, bile su to pretnje, bilo je mnogo protivzakonitih radnji i tako dalje. Znači, onda smo videli da to mora da se reši jednim organizovanim putem. Znači, onda smo krenuli u pravljenje organizacije i da probamo rešiti probleme koje su, kako ga kažem, koje smo u mogućnosti da rešimo sa našim financijama i sa ljudima koji su raspoloženi da se uključe. Tako da smo počeli da pravimo jednu paralelu, sad na šta će to izaći, vidjet ćemo. Kako su izbori za savjet mesne zajednice u Futogu? Pa vidite, ja sad trenutno ni ne razmišljam o tome, ali nemamo ljude koji su raspoloženi da izađu. Ljudi su uplašeni, boje se, nezainteresovani, kao što sam rekao, nepoverljivi. I treba napraviti jednu zdravu ekipu koja bi izašla i založila se za svoje mesto i radila u interesu svoga mesta, tako da biće to teška borba. Dobro, ja bih rekla isto još nešto što je jako bitno, pošto se nalazimo u Crnoj kući. Crna kuća je praktično u ovom bloku, u ulici Vojvode Bojovića, ostala praktično jedina kuća koja je kao takva, i Crna kuća je isto izložena tom problemu sa investitorom, investitorskim urbanizmom. Znači, u susednoj kući koja je iseljena odavno je zapravo jedan mali stan u vlasništvu jednog investitora, i trenutno možda da mi vas pitamo kako vi sebe vidite u čitavom tom svetlu. Da li se osjećate i vi ugroženo od investitora s obzirom na aktuelna dešavanja i sve što se dešava u vezi sa Crnom kućom? A kod vas je
tim stvar tim pre zanimljivija, s obzirom da osim sprege investitora, ćutanja lokalnog gradskog aparata, treći činilac te sprege je i nevladin sektor. Da, večerašnje kolege. Da, da se one pretvori u, ovaj, u raspravu o Crnoj kući i ovim, uopšte ovom mestu u kom sedimo. Pokušat ću ukratko da odgovorim na pitanje. Dakle, mi jesmo u problemu u tom smislu da postoje pretenzije jednog udruženja, koji je jedan od osnivač centra. Postoje pretenzije da po svaku cenu izboksuje pravo nesmetanog vlasništva, budući da je kuća pod hipotekom, koju drže i fondacija koja je dala novac za kupovinu kuće, i mi imamo za potrebe i kupovinu kuće i za potrebe osnivanja centra, i mi imamo situaciju, to je da smo da vlasnik, to udruženje koje je jedan od osnivača, utužuje fondaciju na temelju neke pravne ja kažem muljaže da hoće da skinu hipoteku iz katastra i u tom smislu da bude apsolutno vlasnici, da bi navodno oslobodili centar od svega što stoji njima na putu, kako bi ga oni ponovo otvorili, budući da je centar zatvoren. A zatvorila ga je udruženje kojem ja pripadam, ovde rade još niz udruženja koje radi. Da rade to... ili koriste isto resurse kuće i inicijative. Tako da, nažalost, i to je problem, to si Dan jako dobro primetio, dakle, to je vratno i presedan da jedno civilno društvo utužuje fondaciju s kojom je ostvarila saradnju i ostvarila kad centar. Mi se s tim stvarno suočavamo. Mi se zaista suzdržavamo da govorimo o pretenzijama tog udruženja koja radi takve stvari. Mi, da ne pričam da smo mi, da je nama raskinut ugovor, da je i protiv nas, da je to isto udruženje protiv nas pokrenuo sudski postupak sa ciljem da nas izbace iz kuće. Mi se suzdržavamo da govorimo o pretenzijama pretenzijama. Dobro. Evo, meni je jasno da ti ne želiš sad to, ali logika je, čudno je da se neko udruženje grčevito bori protiv partnera ne bili postao vlasnik. To je jasno. Dakle, ne radi se o tome dalje, znači, stvarno se radi neko hoće da postane apsolutni vlasnik ove kuće, da bi mogao njoj nesmetano da odlučuje. Mi mislimo da na tom temelju vlasništva, ako se bude odlučivalo kući, da se jako lako može desiti da kuća više ni ne bude to što jeste sada. Jeste, i simptomatično je to da je, znači, na susednom placu u jednoj ruševnoj kući se pojavlja jedan investitor, u vlasništvu ima 30, 40, 50 kvadrata, ja sad ne znam tačno, da nisam dugo gledala, ali je i to simptomatično da se eto baš tu našao i taj investitor, i za mene kao aktivistkinju je jako problematično, jer Crna kuća je naše poslednje utvrđenje i jedino slobodno mesto koje mi možemo da koristimo za ovakve stvari. Znači, za nas kao aktiviste koji nemamo neke prostore, koji nemamo neke bitne i velike resurse, je otvorenost Crne kuće da Crna kuća ostane to što jeste, to je nama od bukvalno egzistencijalne važnosti, i sa time se suočavamo, čak da kao i aktivisti ostanemo bez prostora za rad. A mislim, jednostavno, ja ne mogu da tu činjenicu i taj model gde se investitori pojavljuju na nekim malim parcelama, na nekim malim stanovima, jednostavno to ne mogu da ne povežem, zato što je to jedan model koji se ponavlja iz slučaja u slučaj, i jednostavno postavlja se pitanje da li je možda
i Crna kuća na udaru investitora i tog investitorskog urbanizma. Da, te, stvarno je to teško utvrditi. Teško je utvrditi, budući da ta treća, da. Budući da treća strana je zaista krajnje netransparentna i po meni pokušava da zapravo da zamagli čitavu situaciju insistirajući na tome da je kuća uzurpirana. Što je krajnje... Je krajnje dobro, vi ste dobili veliku podršku. Puno organizacija, puno aktivista je potpisalo zapravo tu neku podršku Crnoj kući koja je otišla dalje od okvira grada. Znači, problem je prepoznat kao takav i ja mislim, nadam se da će nam Crna kuća ostati barem kao to jedno ostrvo na koje možemo da razgovaramo i o ovim temama, da ne moramo da plaćamo zakupe, da ne moramo da se najavljujemo parking i tako dalje. Tako da, eto, malo je simbolično da pričamo o svim ovim problemima na mestu koje je u istom takvom problemu. Mislim da je to bitno da napomenemo i da negde ode u javnost. Dobro, hvala na tome. Samo minut pre nego što... Ne treba mi mikrofon, imam. Pa htjela sam samo da kažem, sad slušajući i ovo vezano za Crnu kuću i negde kada, ako bismo zaokruživali kao fenomen, šta je to što nam se dešava u društvu. Korupcija, trgovina uticajem, to su neke jako, ajde kažem, vidljive stvari u svim mojim dešavanjima, tako da prosto građani moraju da imaju to stalno u vidu, da je to jedna desetoglava aždaja protiv koje se mi borimo. A recimo, sad, samo jedna situacija, jesu tu investitori ti, znači urbanisti crtaju po meri investitora, mislim da se mi ne lažemo. I mi sad kao, ajde, nećemo, nemamo mi problem sa investitora, jeste u osnovi to problem sa, znači, donosi odluka. Kada smo se mi sreli sa gospodinom Petrićem na Fruškoj gori, na tom brdu Kesten, kada nas je pozvala inspektorka da budemo deo tog inspekcijskog nadzora, gospodin Petrić je rekao, kad sam ga pitala, dobro, zašto ste posekli 2 hektara šume, zašto ste prekršili zakon izgradnjom tog puta, on je na to rekao, ali kaže, ja sam samo uradio ono što je meni odobreno. Ja sam dobio sve papire za to. Rekao, dobro, vi ste uništili prirodu. Ne, kaže, ja sam samo stabilizovao teren da bih mogao da napravim put. E, to je ta neka vizura naša, njihova, potpuno različite, ali u osnovi jeste korupcija, trgovina uticajem i neke kriminalne radnje, zašto ne reći i to. I to je ta neka umrežena priča i to je ta neka desetoglava aždaja pred koje se mi borimo. Sad ste meni dala super uvod. Šlagvort, kako kažu u Bačkoj. Da se malo referišemo na istraživanje koje smo sproveli na 2000 ispitanika, blizu 2000 ispitanika u okviru našeg projekta. Još jednom pozdravljamo vladu Švajcarske koja je donirala i podržala nas. Kao što sam rekao, u istraživanju je učestvovalo 2000 građana i građanki Novog Sada. Odmer je bio 50-50 što se tiče pola. I ono što je ovde meni interesantno su dva broja, 9 od 10. 9 od 10 građana i građanki Novog Sada prepoznaju urbanizam kao značajnu temu. 9 od 10 je svesno, apsolutno, da sprega politike i kapitala upravlja tim procesima u Novom Sadu. 9 od 10 opet tvrdi da nije informisano o prostornom planiranju i uređenju grada. 9 od 10 kao problem i generator tog problema prepoznaje pre svega rad gradske uprave i neinformisanje sa njihove strane. Kada smo ih pitali da li su konkretno učestvovali na nivou slanja primedbi, na nivou slanja komentara i tako dalje, kada je planiranje, uređenje i izgradnja grada u pitanju, tek jedan od 4 građana i građanki je učestvovalo u tim procesima. 85% građanki i građana Novog Sada nikada nije uputilo bilo kakvu primedbu, bilo kakav komentar
na ovaj neki od planova urbanističkih. Tek jedan od pet je čulo za glavni urbanistički plan grada Novog Sada koji treba da se donese ove godine. Ono što nas hrabri, to je mi prepoznajemo određeni potencijal za aktivizam, zato što opet 9 od 10 građanki i građana Novog Sada želi da bude dodatno informisano, želi da da primetbu i želi prosto da utiče na habitat u kom žive oni, njihove porodice i zajednice u celini. Ono što nas takođe hrabri, to je prepoznatost i vidljivost građanskih inicijativa. Tako 9 od 10 građanki i građana Novog Sada je čulo za neku od građanskih inicijativa koja se bave tim prostornim aktivizmom. Jedna od vidljivih tema je svakako tema Dunavca, Ribarca, Šodraša, takozvanog Novog Sada na vodi. Dobro. I u ovoj anketi smo, za razliku od prošlogodišnjih koji su sličnih nalaza, došli do toga da zapravo tu oblast priobalja Dunava ili kako god ga krstili prepoznaju kao relativno dostupno, a prilično negativno reaguju na planove da se to područje zalije betonom i dignu zgrade. Čak 9 od 10 građanki i građana Novog Sada očekuje dostupne sadržaje, javne sadržaje i besplatne sadržaje humanog karaktera u tom delu grada Novog Sada. Ja se izvinim, ja pokušavam da proverim da li imamo neki komentare i nekih pitanja, pa da se polako ja za taj deo pripremam. Jel idemo uživo? Ali ne mogu da vidim, iz nekog razloga mi, pa možemo to kasnije. Ja bi na neke, u stvari možda bi mogli da vidimo kakve imamo još pitanja od ljudi koji nas prate putem Facebooka, ako se slažete. Može, može. Idealno. Dobro, znači evo, pošto Dragana nije imala mikrofon, želi da se negde izjasnimo koliko mi vidimo podršku i percepciju, znači koliko se osjećamo da imamo podršku građana za taj naš rad i koliko zapravo građani žele da se uključe u taj grad, u taj rad naš. Hoćete da, da krenemo... Ajde, Danijela, može. Pa, ja moram da kažem da smo ja lično sam prilično iznenađena i doduše već skoro godinu dana traju razne aktivnosti, ne samo jedne inicijative, stavljanja problematike uopšte izlaska Novog Sada na vodu. I moram da kažem da su građani prilično neobavešteni. Izuzetno su angažovani na društvenim mrežama, to je, mislim, problem koji ne prati samo našu inicijativu, koji prati... To je problem pranja savesti, tako praktično je. Lajkovanjem, eventualno šerovanjem, to je već neka druga aktivnost, a kada je potrebno konkretizovati aktivnosti, građani uvek manje više imaju prečak posla, iako negde deklarativno podržavaju te naše aktivnosti, čak nam se i obraćaju za rešavanje raznoraznih problema kao da smo mi javne počesto, službe. Jeste, počesto, upravo. Mi smo upravo u proteklih nekih mesec dana osnovano je još jedno udruženje koje u svojoj osnovnoj aktivnosti ima upravo zaštitu i revitalizaciju područja Dunavcera, Kameničke Ade i Šodrša. Udruženje je registrovano kao Udruženje rekreativnih ribolovaca Šodroš-Dunavac.
za nedelju dana od kako su se oglasili da postoje, građanstvo, posebno stanovništvo koje, dakle, živi tamo na Telepu, za ovih nedelju dana udruženje je zvalo iz najrazličitijih razloga. Znači, od prijava ribokradica, nezakonite seče drva na Kameničkoj Adi, do ovih bagera i do vlačenja šuta. Znači, samo za nedelju dana, šta hoću da kažem, nevladin sektor i organizacije civilnog društva proteklih 20 godina nose na svojim ramenima velike reforme koje se tiču zaista svih mogućih segmenata života. Od reformi, pravosudnih reformi, reformi imajući u vidu, dakle, ostvarivanje osnovnih ljudskih prava do, dakle, zaštite životne sredine, gde smo svedoci, nažalost, da upravo organizacije civilnog društva i nevladine organizacije, dakle, nose to na svojim leđima u proteklom periodu. Ono što se pozitivno dešava je, dakle, buđenje ekoloških organizacija i samim tim podizanje svesti građanstva o mogućem učešću i uticaju na donosioce odluka. Dakle, u svom ovom ludilu, imajući u vidu naravno i pandemiju koja nas je zadesila i samim tim podosta učinila, dakle, nemoguće to neko masovno okupljanje, izražavanje stavova, dakle, neslaganja sa jednom politikom koja se vodi u smislu nekih masovnih protesta, znači to je veliki problem sa kojim ćemo tek morati da se nosimo, posebno imajući u vidu, dakle, i fizičku odbranu određenih predela. Ja opet moram da kažem da sam negde sretna i zadovoljna zato što je u odnosu na, recimo, period od pre 10 godina i u periodu od pre 20 godina ovo vrlo značajan pomak. Tako da, eto, to je moj neki, da tako kažem, širi utisak, a da moramo i dalje uticati na, da tako kažem, građenje svesti i buđenje savesti kod običnog građanstva, to je zadatak koji je, mislim, u opisu svake organizacije i na kome i dalje moramo da radimo. Eto, to je neki moj utisak, ali da se građanstvo budi i da postaje svesno koliko je svako drvo i te kako važno, svaki žbun koliko je važno, svaka ptičica koja je prisutna u gradu i te kako odaje znak zdravog života tog grada, to čini mi se da buđenje traje iz dana u dan i da onako građani postaju sve svesniji. Posebno ptičice su, recimo, fenomen da su ljudi prilično senzibilisani prema pticama, što je bukvalno rad civilnog sektora i društva za zaštitu i proučavanje ptica, koji su isto naši veliki partneri i velika podrška. Znači, volela bih da istakne, znači, oni su i deo ekološkog fronta, kao i mnogi od nas, ali ta sprega između građana i civilnog sektora mora da se ojačava i civilni sektor zapravo mora da diže kapacitete samog građanstva u širenju te svesti i da ih ohrabruje praktično da oni mogu da budu nosioci promena. Znači, ne u okviru političkih struktura, to je stranaka, nego u okviru organizacije civilnog društva. Nažalost, organizacije civilnog društva su 20 godina satanizovane putem medija i jasno je da postoji neko nepoverenje i prema organizacijama, ali to je jedan potpuno pogrešan stav, nažalost. Možda su se malo i organizacije otuđile od ljudi, ali jednostavno moramo svi da radimo na tome, da steknemo to poverenje i da nam građani jednostavno prilaze, ne samo da im rešavamo probleme kao servis, nego jednostavno da radimo zajedno na tim nekim promenama. Evo, sad bi se nadovezao na to, dakle, počinjemo sa nekim, kažem, preporukama i šta treba i šta bi moglo da se radi. Imamo jedan komentar, pokušat ću da što kraće. Zašto se ne ujedinujemo u jednu grupu
svi imamo gotovo slične ciljeve, lakše je i vama i nama ako smo u zajednici. Pri čemu će značajne informacije dolaziti iz jednog kanala što će pozitivno uticati na naše ciljeve sve u organizovanju. Isto, ovo sve pripada isto. Zašto? Samo moment. Sad sam iz nekog razloga izgubio. Dobro, evo ja ću reći da zapravo mi radimo na tom ujedinjavanju i da već postoji jedna platforma gde je i praktično i CK i Europolis i građanske inicijative koje su iz prethodnog perioda kao Limanska inicijativa, kao Parkić, znači okupljene oko ekološkog fronta zajedno sa organizacijama civilnog društva koje imaju taj neki eko prefiks. I radi se na širenju ekološkog fronta i mi već praktično negde radimo zajedno s tim što to nije možda javno objavljeno. Imali smo danas jedan veliki sastanak i zajedno sa Dansom, tako da oni su nam isto jako veliki oslonac, znači Društvo arhitekata Novog Sada je od 2015. zajedno sa svim građanima, sa svim građanskim inicijativama, što je jako velika podrška i nešto od krucijalnog značaja za sve nas u tim urbanističkim borbama. Da, koliko se meni čini ovde da, ja sam slučajno izbisao ovaj komentar, dakle, izvinjenje kogod, dakle, sasvim slučajno sam izbisao komentar, ali se jako je blizak nastavak, to što smo sve pričitam, blizak ovome, dakle, to je na koji način, dakle, šta bi aktivisti voleli da mi kao građani uradimo, podršku imaju i koji su načini, koji su to konkretni način koji možemo pomoći. Uplate, donacija, profesionalizacija udruženja, volonterski rad, koje je to aktivno učestvovanje, kako da pomognemo? Za sada nam je najbitniji volonterski rad. Mi smo stavili jedan poziv na ekološkom frontu, konkretno, zato što smo nekako svi deo tog ekološkog fronta. Mi smo stavili poziv da su nam potrebni volonteri, znači radit će se akcije koje će biti najavljene u javnosti, već smo zapravo u procesu prikupljanja peticije za novo naselje, tako da najbolje je da se jave u inbox ekološkog fronta koji je praktično neformalna platforma organizacija civilnog društva i građanskih inicijativa. Evo, Dragana, da kaže za... Ako ja mogu nešto samo da dodam na temu građani i sad u kontekstu ovog pitanja, imamo jedan objektivan problem, a to je nisu svi građani na Facebooku. Jako je mali zapravo deo građana ili, ajde kažem, onaj deo biračkog tela koje će na kraju zaokružiti tamo nešto kad budu neki slobodni izbori, valjda će biti. Što znači da mi imamo objektivan problem kako da informišemo i privučemo građane, da ih mobilišemo, jer prosto u ovih posljednjih nekoliko decenija kod građana se izgubio taj svest o zajedničkom interesu. Prosto ne postoji svest o javnom dobru, o javnom interesu i sada građani su anestezirani, jer tako ovih posljednjih 20 godina, i sad kako do njih da dopremo. To je sad i meni stalno neka velika dilema, jer ja se recimo šokiram kada u mojoj zgradi čujem komšinicu koja kaže ja uopšte ne znam da se dešava to na Fruškoj gori ili ne znam za te garaže, da hoće da ih prave. Znači nekako moramo da smislimo koje su nam to sada strategije, taktike, metode, borbe, kako da uđemo među građane. To Facebook je jako jedna varljiva priča i tih 9500 pratilaca koje mi imamo ili stranice 5000, to apsolutno nije indikator toga da će sutra oni biti aktivni na način kako mi to želimo, na način učestvovanja u pozitivnoj promeni. Da, nažalost, medije su zatvoreni, ima svega par slobodnih medija koji prate naš rad i onda jednostavno ti najveći medije, javni servis, evo ja sam pre neki dan u vezi sa mojim drugim aktivizmom koji se tiče zaštite dobrobiti životinja, imala baš ono jedno podsjećanje na Facebooku, poslednji put na RTV-u sam gostovala 2016. godine. Mislim, tako da jako je bitno negde i kroz te takozvane okupirane medije proći, međutim oni nemaju prostora za nas, iako
Mislim da nema nikakvog razloga. Da, to je jako bitno. Mi smo juče imali jednu šetnju po Fruškoj gori sa PR-kom iz WWF-a, ove svetske organizacije za zaštitu prirode, i ona je rekla nešto što je, ali 100% tačno. Kaže, Dragana, nama, vama, znači svima koji smo u ovom sektoru, je mnogo bitnije da imate pola minuta na RTS-u nego sat vremena na N1. Hvala N1 i Novo Jes i Sanji Eker i svim tim novinama i 021 koji nas prate. Fantastični su zaista, bez njih ne bi nas bilo uopšte. Ali to je taj problem, da nas nema na RTS-u, da nas nema na RTV-u, a preko tih medija možemo da dođemo zapravo do onih građana koji nas ne prate na Facebook grupama. I ne žele građani da slušaju o problemima. Mislim, i to je isto, da jednostavno kad se neki problemi, toliko im je svega, samo preskaču. I lajkovaće 300-400 puta dva labuda sa šodroša, a recimo jedan onako krvi znoj rad će ono proteći, neće ni da čitaju i tako. I to je sad jedan veliki problem, ali na tome se radilo 30 godina da to bude baš tako. Znači, građansko samoorganizovanje je jako bitno, ali na tome se decenijama unazad radilo da do toga ne dođe. Ja bi ipak za kraj, ako smo već umorni i malo smo kasnili, puno izvinjenja na tome, u svakom slučaju, koliko se meni čini, doticali smo se pitanja odnosa vaših inicijativa prema institucijama i prema građanima. Mislim da je ovo ipak dobra prilika da se iskoristi prilika da nešto javno poručite svima onima koji hoće da se, koji bi možda hteli da vam se pridruže, dakle građanima ili bilo kome, jel? I šta biste poručili institucijama s obzirom na sve probleme o kojima smo pričali. Da ne ostanemo ipak u nekom antagonizmu i da ne ostanemo, nego evo, ako nas sad bude i neko ali da prokušamo, evo, da koja bi, ako hoće neko da, dakle, mislim da pozivam svakog da nešto poruči s obzirom na sve i s obzirom na svoju vizuru, svoju borbu, sve jedno koji će biti horizont tog obraćanja, da tako kažem. Evo, ako bi ja mogao prvi. Pa građane pozivamo da se samoorganizuju, pod broj jedan. Da ne čekaju ni na koga, da se angažuju, da popričaju s najbližim komšijama, prijateljima i da vide šta mogu da urade u svom mestu. A što se tiče institucija, bit ću kratak, njima bih poručio da rade svoj posao savjesno i da ga rade po zakonu. I mislim da je to sasvim dovoljno. Imam jednu klasičnu poruku, ali bih molila tebe, Dalibore, da mi pridržiš mikrofon. Znači, ovo je jedan građanin. Vidite, tiho je. Ovo su dva građanina. Već ih više čujemo. Tri. To je ujedinjavanje. Razumete? Znači, neophodno je da se ujedinimo, neophodno je da razgovaramo i ovom prilikom pozivam zaista svo stanovništvo grada Novog Sada da se probudi, jer je zaista u pitanju bezbednost grada. Zaista su u pitanju suludi, sumanuti projekti koji dovode do dalje devastacije kako obale grada, tako da zaista kada je u pitanju izlaženje grada i urbanizacija priobalja Dunava u opasnost kako sam grad, tako i stanovništvo. Dakle, moja poruka je probudite se Novosađani, shvatite da imate moć i shvatite da moramo da reagujemo na vreme. Eto, toliko s moje strane. Što se tiče institucija? Što se tiče institucija, da, u istim tim institucijama sede naši sugrađani, znate. I opet da se vratim na tu neku autocenzuru. Možda nekad ta autocenzura, mislim, ne možda, nego ta autocenzura je često kočnica i često izazvana, da tako kažem, nažalost, političkim uslovljavanjem. Ali ako nema slobodnog građanina, nema ni zdravog građanina. Tako da ja bih pozvala i naše sugrađane koji rade u istim tim institucijama
da ipak se dozovu, da tako kažem, svesti i da probude tu neku savest, prvenstveno kao građani ovog grada, a onda i kao zaposleni u tim institucijama. Ja bih podsjetila građane, sugrađane, komšije, da osim svojih obaveza imaju prava i da ih koriste i da svaki put pomisle kolika im je bruto plata. Znači, svi zaboravljamo onaj deo koji ne vidimo, koji nam ne leže na račun, jel? To bi svi trebalo da znamo i svaki put da smo toga svesni. A ljudi u institucije bih zamolila, ja zaista očekujem da rade odgovorno i u skladu sa svojom strukom i sa svojom savešću, u skladu sa zakonima. Znači, ja zaista to očekujem. Eto, a mi ako moramo da ih podsjećamo, nažalost, to ćemo raditi, ali očekujem da tako radi. Pa, definitivno može se reći da smo mi sad živimo jedan sistem sa puno nekih patoloških stvari, potpuno izokrenut, ali moja poruka institucijama bi bila, drage institucije, dragi ljudi u tim institucijama, vi ste stručni, vi ste kompetentni, samo treba da budete nezavisni i treba da imate integritet, a mi vas plaćamo i našim novcem. Znači, to stalno treba da imate u vidu, drage institucije. A za građane, pa građanima bih poručila zaista da budu svesni svojih prava, zaboravili su potpuno da ih imaju i da podrže sve ove građanske inicijative i da su dobrodošli svi ljudi zaista, bez obzira na stranačka opredeljenja i bez obzira na ideološke, orijentacije, bitno je samo da dele zajedno sa nama iste ciljeve, iste vrednosti, znači progresivne ciljeve i vrednosti koje će ovom gradu doneti zapravo boljitak. Eto, samo da se probude i da shvate da imaju puno toga u svojim rukama, drže, samo treba da se osveste i ohrabre. Institucijama bi najradije poručio da mi njih danas pratimo i reagujemo, a od sutra očekujemo da budemo partneri sa njima, jer svi radimo, ili bi trebali da radimo, u javnom interesu. A građanima bi poručio da kapiraju i da kopiraju. Da, hvala vam. Ja bi nama ovde i vama svima prisutnima poručio da istrajete u vašim borbama, da uspete da uključite još više ljudi, da radite aktivno na tome. Mislim da svi mi koji radimo, koji javno istupamo, da ipak imamo neku odgovornost da vodimo računa na koji način i kako uključujemo ljude i koje odluke donosimo i da kad ih donosimo, da znamo da ih artikulišemo i da imamo svest o tome da nužno da postoji, da se može desiti da postoji neko ko možda radi nešto na drugačiji način, ali da nekako svi smognemo zajedno snage da zaista napravimo neku transformaciju u društvu i da ne dozvolimo, barem da radimo tome, da ne dozvolimo kažem, to iskustvo zatvorenosti i to iskustvo zapravo i neke nesposobnosti da ne projektujemo na način da mi ponavljamo sve one prakse zapravo protiv kojih se borimo, da ih ne ponavljamo u našim praksama i da ih ne ponavljamo da se trudimo da ih prevaziđemo, a da, kažem, to jedino možemo zajedno na neki način nekako. Kažem nekako, na neki način, jer mislim da to još, da se još uvijek o tome priča i da je jako teško zapravo doći do tog zajedničkog nekog transformativnog iskustva. To bi eto moje bilo. A što se tiče institucija, da isto pozvao bi da ljude, ove naše sugrađane, da budu hrabri i ako ništa mogu nas naći i popričati s nama, ako će za početak makar biti tako lakše, pa videti da li možemo nešto dalje zajedno da radimo ili ne. Da se ne bih ponavljala, sve ovo što ste rekli, apsolutno se slažem i želim samo još da kažem ljudima koji su u institucijama, mi tamo imamo svoje prijatelje, rođake, poznanike, komšije,
Mi ne želimo jedan neprijateljski odnos, mi želimo jedan odnos saradnički, da čuju i da osluškuju potrebe građana, to je jako bitno, i da ukoliko je potrebno da nekad mogu da kažu ne, ako ih je više, to neće biti glasnije i oni će jednostavno mirnije spavati. Ja znam da mnogi od njih imaju jedan nemir zato što ne mogu da rade svoj posao u skladu sa svojom savešću i sa svojim vrednostima, da su ucenjeni, ali jednostavno moraju i oni na neki način da se ujedine i da budu glasni, jer su se školovali za to što rade i nije ni njima lako. Znači, mi imamo prijatelje tamo i apsolutno znamo sa kakvim se oni problemima u radu sreću i da znaju da će oni uvek imati našu podršku. Znači, to je jako bitno, da mi ne želimo neprijateljstvo, nego jednostavno želimo samo jednu dobru saradnju. Mi smo pre neki dan išli i sadili zajedno sa zelenilom, vrlo smo se iznenadili kad su nas pozvali iz zelenila, posle neke akcije, Dragana je baš upravo pratila šta se dešava sa sadnicama iz zelenila, gde će se sad zidati Lidl, i onda su oni nas pozvali da sadimo. Mi smo nažalost kasno videli, otišlo je u spam, i mi smo se odezvali bukvalno u roku od jednog popodneva i dogovorili se da odimo i da im pomognemo i da sadimo. Znači, to ne mora da bude uvek fizička pomoć, ali vrlo rado ćemo se uvek odazvati i na sastanke i na tu neku vrstu podrške koja može njima da znači i da olakša u nekoj meri. Dobro, u susretu noći i snu, zahvaljujem vam se, i da, eto, neka nam od sutra krenu, nadam se, krenu neki novi podvizi, neke nove pobede i nova udruživanja. Hvala vam još jednom što ste učestvovali na razgovoru. Da, dakle, sad zvanično se odjavljujemo. Hvala svima koji ste nas pratili. Izvinite ako nismo možda odgovorili na sve, malo nas je sustigao umor, ali evo, pratite inicijative, postoji poziv da se ljudi priključe, javljajte se, predlažite šta biste mogli da radite, i eto, ostajemo zajedno. Prijatno.